se ljudi danas najviše razilaze i razvode? Zbog novca. Danas su devojke drugačije nego ranije. One žele samo lep život, bogataše i tako. To je najglavniji razlog, ništa drugo. Joj, to ne bih znao reći. Nekako, ako koja je vaša pretpostavka? Stvarno ne znam. Pa zbog različitih mišljenja u životu, stavovima u životu i tako. Da li možda ima neki veći razlog, recimo neki finansijski? Pa možda finansijski, da, ali ako se ljudi slažu, znate, nije problem financija. Jer treba se snaći i sa malo para. Pa razvode se zbog vakcine, zbog svega, viš da su namestili, da su nam namestili svašta. Zbog tih nameštavki, mafijaški, ljudi su postali bolesni, nervozni, razumeš? Internet. Zato što nisu tolerantni. Jer ja sam u braku preko 50 godina. I nije to uvek, da kažem, sve glatko, ali ako je čovjek tolerantan i ako na neki način vidi neku perspektivu u tom braku, a mi smo se zabavljali pre braka 7 godina, znači ja sam ušao u brak sa osobom koju poznajem i svestan do kraja. A da li imate možda neku poruku za naše gledaoce, za one koji eto, planiraju da uđu u brak, kako da se u njemu ponašaju, kao i za one koji su eto, možda na nekoj prekretnici žele da se razvedu, da se rastanu od svog bračnog partnera? Da li treba da razmisle još jednom ili... Pa u životu je najvažnije strpljenje. Srećno razveden. Šta mislite, koji je najčešći razlog zašto se ljudi u današnje vreme razilaze i razvode? Ne manje. Prvo to uđe među polovima nešto u mozak, razumeš li me? A kako sad da ti kažem? Da se izrazim, ne bi znao. To je to. Znači, ako neko nije srećen u braku, vi biste mu preporučili da se razvede? Pa sad, ako čoveku nešto prekipi, razumeš? Onda bolje to... Šta mislite, zašto se danas ljudi razvode? Koji su ti razlozi? To reda. Danas... Puno ljudi vole svaki svoj život da živi. Mi stari to ne smo zavištali. Kako? Kako je bilo nekada, kako je sad? Pa slušaj, nekada je bilo sasvim drugačije. Što kaže muž, ima je složit sa ženu. Nije li su. Familija cela, sad danas žena hoće, što kaže, muž hoće ovako i pukne brak. Dobar dan, poštovani gledaoci, još jedna emisija posle ručka. Današnja tema je nešto što je često aktuelno, što u razgovorima, što u medijima, to je zašto se razvodimo. Tako da ćemo o tome i o svemu onome što razvod obuhvata, pre toga svadba, ljubav, i sve ono što uz to ide razgovarati sa našim današnjim gostima, a to su Olivera Ćirković, pisac, bivša košarkašica, Hasan Dudić, pevač, Milica Mitrović, advokat. Kako? Istaknuti umetnik. I Milena, moja prezimenjakinja, Milanović, specijalizant psihijatrije. Dakle, eto, uveli smo u temu razvod. Milice, zašto se najčešće razvodimo? Zašto se ljudi razvode? Pa ljudi se razvode zbog socioloških i kulturoloških razlika i zbog toga što se suštinski ne vole. Tako da i zbog toga što se vremenom menjaju okolnosti, dakle u odnosu na one kakve su nekada postojale, kada su taj brak zaključivali, vrlo često se razvode zato što su imali pogrešne motive ili pogrešne pobude za zaključenje tog braka. Ili zato što im prosto život donese neke druge i nove okolnosti koje jednostavno ukažu u nekom trenutku da je taj brak sociološki mrtav. Postoje li neke granice, da kažemo, zrelosti, kada je možda najpametnije da stupimo u brak? Znate, to mi je potpuno individualno. Neki ljudi su zaključili brak sa 20 godina i u njemu ostali do kraja života, a neki ljudi nisu nikada zaključili brak jer se prosto nisu
pronašli u toj postavci, dakle da je to uopšte nešto za njih. Šta su najbolje godine? Verovatno su najbolje godine između 20. i 30. Rekli ste da se u tokom braka pojave neke nove okolnosti, tako da koje bi to okolnosti mogle biti okidač za razvod braka? Pa, najveća okolnost vam je život. Dakle, život vam donese ne vama, nego dakle, svima nama, donese vam najrazličitije okolnosti, najrazličitije situacije i svakog od nas i te okolnosti. Govorimo i te... o objektivnim ili subjektivnim okolnostima? I objektivnim i subjektivnim faktorima i to vas negde svakog od nas menja. Jednostavno, u nekom trenutku shvatite da ste možda se promenili vi ili se promenio vaš partner do nivoa da to više nije čovjek za koga ste se udali ili to nije žena koju ste oženili i da jednostavno, naravno, postoji druge okolnosti, dešavaju se druge ljubavi, dešavaju se druge strasti, dešavaju se potpuno neke drugačije odluke, tako da mnogo je razloga... A koji je najčešći okidač za razvod braka? Mnogo je razloga da brak prestane i jako je malo razloga da brak opstane u današnje vreme. Olivera, šta vi kažete na ovu temu? Evo, čuli smo i sugrađane koji pominju strpljenje, opet neki sa osmehom kažu da su srećno razvedeni. Mogu da kažem nešto iz ličnog iskustva, naravno, da bih bila originalna, jer nisam stručna za ovu temu. Mogu da kažem da sam ja u brak ušla iz totalne zaljubljenosti i da mislim da je to prva greška ako mladi ljudi iz zaljubljenog stanja ulaze u brak. To je jedno nerealno stanje u kome ti tu drugu osobu idealizuješ i ne vidiš ni jednu njegovu manu. I mislim da je to osnovna greška. Mislim da mladi ljudi kad treba da se venčavaju u ova vremena, trebalo bi da žive bar godinu, dve dana zajedno u nekom stanu i da osete jedan drugoga i verujem da neće neki tako... Neki probni rad da to bude. Probni rad. I verujem da neće tako lako ući u taj brak kako sam ja ušla puna idealizma i te zaljubljenosti. Znači, nikako zaljubljenost, ono posle zaljubljenosti, kad dođe ta neka ljubav, što pomislimo da je ljubav, mislim da bi tad trebalo. A danas, zašto brakovi ne opstaju, mislim da je totalno drugačije neko vreme u kojem mi sad živimo. Mislim da nam fali odricanja, trpljenja, sve to što su odlikovale te naše generacije stare. Kaže, žena više ne trpi. Nije tačno, i muškarac više ne trpi. Moj tata, na primjer, je imao šanse da prevari moju mamu mnogo manje nego neki mladi momak sada. Njemu je najsitniji izazov, neće ga prebroditi, a moj tata sam sigurna da je mogao i prebrodio mnogo izazova. Tako da i muškarci i žene više su se odricali, više trpili i tako smo naučeni. Ja pripadam više toj drugoj generaciji trpljenja. I ja sam za tu, stalno pričam o tom nekom trpljenju i malo i nerviram i žene verovatno više. Zašto da trpiš, zašto da ćutiš? Zato što si jak kad trpiš i ćutiš, ne uvek naravno. Podrazumeva se da žena koja je živjela ovakav život kao ja nije trpila i ćutala. Baš ne ličim na neku trpljivicu i ćutalicu, ali u određenim segmentima života moraš i da trpiš i da čutiš da bi isterao nešto, da bi ostvario nešto. Isto tako i za brak, verujem. Moraš da trpiš, da se odričeš u nekim trenucima da bi sagradio nešto i bi to nešto uspelo. Kao jedan sportista je mnogo trpio da bi postao vrhunski sportista i onda dođu ti neki milioni i nagrade. Eto. Gospodin Hasane, čuli smo gospođu Čirković da kaže da zaljubljenost nije baš pravi razlog za brak. Ali ja nekako mislim da bi mogla da bude. Znači ono, kad dolazi s posla od negde, čeka žena, leptirići u stomaku, radost, uzbuđenje. To jeste da traje neko vreme, ali meni je to valjan razlog za zajednički život i za brak. I za, naravno, pravljanje dece. Ja sam želeo, kad se oženim, da budem s tom ženom do kraja života. Ja sam se dva put ženio. U 22. godini i bio sam 5-6 godina u braku. A drugi put, 25 ili 6 godina sam bio u braku. Znači, imamo šanse za treći put? Pa, nažalost, počele su moje pesme da me bijaju. Ima jedna moja pesma, nije lako biti sam. Kad prođe sve i već neke godine ozbiljne, fali ti žena. Ja legnem sam, sam ustanem, sam, kako se kaže, vrlo je, vrlo... ništa teže nema od samoće. Ja se potpuno slažem. Ja mogu samo reći, prvu ženu, normalno iz ljubavi sam oženio. I tad sam bio broj jedan u staroj Jugoslaviji
kao pevač i kao kompozitor i producent, što kažu naši stari, harao sam. Ja sam u tom momentu, kad me sve devojke žele, bio sam lep, nisam ko sad, normalno. Možda se oni ne sećaju, oni su mlađi, ali ja se toga sećam. Ja se toga odlično sećam. Bio sam stvarno faca. A drugi brak? Ako koza laže, kaže, ne laže rog. Ima internet, otkuca se. Imam kad sam prvu ploču snimio od 13-14 godina, pa do sad sve imam. I tehnologija je dosta se usavršila i niko ne može da laže. Prvu ženu, kažem, voleo sam i odmah sam, napravio sam karijeru. Svi su mi rekli, nemoj da je daješ pesme. Ja kako, rekao, to mi je žena, to mi je životni saputnik i ja je dam prvu pesmu, prvu hit i postala je baš popularna. Da bi, znate kako se kod nas u muzičkom svetu, ajde pusti ti to, ajde idemo pevamo svadbu vašare. Ja kažem, ja sam od 13. godine peo od najgorih lokala, neuglednijih do najvećih hotela. Znači sve onim putem redovnim. I rekao, šta ćeš ti sad? Pevaš u Sava centru, sad ideš, pevaš po šatoru. Mislim, tako je bilo. I normalno, taj se brak završio, da ne kažem, katastrofalno. Ali eto, iz tog braka imam sina i zahvaljujući tom mom sinu imam i svoje unuke, što svako od nas ljudi želi da ima. I to mi je najveća radost, moja Vasilisa i Vasilij. A sad šta će? Treća sreća. A ko će me sad u ovim godinama? A nikad se ne zna. Nikad se ne zna. Baš smo prošle nedelje našli neke starije parove koji su se odlučili da stanu na taj ludi kamen i posle 70. Ja sam čuo od moje prijateljice koja je zdravstveni radnik, radi u nekom domu. Kaže, po 80 i nešta godina imaju i oni se zaljubili i oženili. Imate decu sa drugom ženom? Nemam, ja sam, ba ne, s njom sam se rastao kad mi je najteže bilo. Kad sam se razboleo, kad mi je majka umrla, otišla je sa 3 diplome, sa puno novaca, svega i svačega i neka je sreća put. Hvala Bogu da sam znao, da sam poslušao neke, možda bi bolje bilo. Ali ništa ne mogu da kažem. Sve pravi su ljubavi tužni. Ali ne treba nikad reći od nijednoj ženi loše. Za mene su žene, što kažu, ikone. Jer žena je žena u najlepšem svetlu. Šta da radiš? Ja sam mnogo voleo, mnogo voleo, mnogo i patio. A i dan danas, da budem realan. Valjda je to i život. Milena, koliko žene trpe? I koliko je dobro da trpe u braku i gde je ta granica kada više ne treba trpeti? Pa evo, već ste pomenuli deo te teme i svakako je danas trpeljivost na izuzetno niskom nivou. Zapravo, stručno bi se reklo, nije povećan prag tolerancije na frustraciju. Znači, zapravo nam je jako snižen prag naše tolerancije na frustraciju. Na frustraciju mi reagujemo najčešće acting out reakcijama, što znači da nam je ponašanje organizovano u vrlo impulsivno i nagonsko ponašanje i reagujemo u trenutku bez onog da digneš ručnu, bez onog da prenoći, bez onog da smisliš šta treba da učiniš, što zapravo jeste izraz jednog organizovanog i zrelog ponašanja. Naša zrelost je danas vrlo upitna i kad kažem naša, mislim generalno ne na Srbiju, nego inače na tu neku pop populaciju, nešto novo što apsolutno nema utemeljene vrednosti i sistemi vrednosti su porušeni, ali ono što mene čini još više tužnom da ne idem u onu krajnost očajnom, jeste što zbog toga što je tako i vidimo svi da je to tako, ljudi doživljavaju primarno jednu nemoć da to ne može da se promeni. I u tom kontekstu ja bih volala da se setimo da i ovo vreme u kome smo danas, mi smo do njega došli iz nekog vremena. A opet u to neko vreme koje opisujemo da je bilo bolje i lepše,
došli smo opet iz nekog drugog vremena, možemo pomenemo i ono vreme feudalizma. Ja nisam sigurna koliko je ljudima bilo udobno u vreme robova i robovlasnika, pa smo ipak došli bili do nekog boljeg. Znači, vremena se cirkularno menjaju i takođe iz ovog možemo preći ponovo u nešto bolje ako pre svega imamo jednu potenciju u osjećaju da možemo stvari da promenimo. Ok, vidimo sad kako stoje stvari, ali hajde promenimo to, da ne bude više tako. Ako svi konstatujemo nešto, da imamo reakcije koje nisu smislene, da spadaju u grupu reakcija koje pripadaju maloj deci, zašto mi kao odrasli ljudi reagujemo onda na taj način? Gde je ta ručna? Zašto je ne podignemo? Zašto ne prenoćimo? Zašto ne nestane? Govorimo o kontroli emocija. Pa ne bih ja to nazvala kontrolom emocija. Ja bih to nazvala poznavanjem emocija, a pre svega mi kao ljudi smo primarno emocionalna bića. Tako je. I svakako poznavanjem emocija mi suštinski poznajemo sebe i načine našeg reagovanja kroz emocionalne reakcije. Emocija je zapravo emocionalna reakcija. Tako je. Mi zapravo reagujemo, naša reakcija je emocionalna, dakle, to je kroz doživljaj. A nas doživljaj situacija čini ono što osjećamo, dakle, taj emocionalni deo i ono što mislimo o toj situaciji. Znači, govorimo o kontroli reakcije. Tako je. Na jedan izvestan način možemo to da kažemo i na taj način. Tako da, eto, potrebno je malo više emocionalnog opismenjavanja i davanja značaja na tu temu, ali ta dezinhibicija, da tako se obezglavimo, da reagujemo na najnižim mogućim nivoima, ja ću biti slobodna koliko god će ovo možda nekog naljutiti ili uvrediti, reći ću primitivnim nivoima, jer primitivno je pre svega ono što je primarno. A naši nagoni i emocije su, da kažemo onako baš, pogotovo nagoni, naše primarno voljno-nagonske dinamike. I za, eto, za ovaj čitav razvoj društva baš i ne ide u prilog da se nismo razvili da malo taj razum upotrebimo pa da ga uobličimo sa tim emocijama, pa da nam onda to služi ipak kao neka vrsta inhibicije, da stanemo, da odložimo, da razmislimo i da vidimo šta je pametnije. Dakle, ne trpimo gotovo uopšte. Sad, koliko je dobro trpeti, to je bilo vaše drugo pitanje. Pa vidite, neki ljudi su se i razboleli zbog trpnje. Dakle, trebamo imati nekakvu meru u svemu. Ako ne uspevamo u tom zajedničkom odnosu, pošto je tema braka, ja bih ipak tu temu braka svela na ono suštinski, a to je tema porodice. Jer porodice suština kao ćelija biće i to je zaista nešto zbog čega bi trebalo da se odreknemo nečeg, pogotovo ako smo decu iz tog odnosa izrodili. Jer deca jesu naš prioritet i nisu nam tražila da se rode. I onda naši lični interesi bi zaista trebalo da budu u drugom planu u odnosu na onog ko je nedužan, a zbog čega je sve to i nastalo. Dakle, nekad naše razlike mogu biti zaista nepomirljive i da taj naš odnos zaista i šteti toj deci ako ne možemo da se usaglasimo i naštelujemo jedni na druge, odnosno jedni i moje potrebe emocionalne, ne tvoje potrebe emocionalne, ali primarno bi trebalo da nam bude cilj to, da se usaglasimo. Ako ne možemo, onda naravno opet zbog te iste deci i njihovog mira je i potrebno jedan civilizovan način i da se rastanemo. Ako sam ja dobro shvatio, recept za dug i kvalitetan brak je spoznati sebe samog, tako, uključiti dobru kontrolu reakcije na emocije, dobro, što narod naš kaže, dobro razmisliti pre nego što dadiš neki potez i tako dalje, da li to može da sačuva brak koji je u krizi? Apsolutno. Razumevanje nas samih, od strane nas samih, nam omogućava i da razumemo onda tog drugog. Kad razumemo da je neko možda odreagovao ishitreno jer se ljutio, to znači da mu nešto smeta, možda nam traži i pokušava od nas da promenimo to nešto što mu nije po volji. A opet, s druge strane, kad uspemo, naučimo da se stavimo u tuđe cipele, možemo možda i da sagledamo to zbog čega njemu to tako neudobno. I tu je sad ono pitanje tolerancije o kojem pričamo, koja je zapravo zdrava tolerancija i neka vrsta zdrave trpnje gde je meni ipak neka donekle okej da nešto suzdržim od svog da bi to bilo u interesu našem. Neki od takvih zahteva su smisleni, neki naravno možda nekom lično individualno nisu, ali vreme adaptacije. Šta je adaptacija? Adaptacije su naše osnovne potrebe.
Evo, gospođa advokat je i spomenula život, ja ću se apsolutno složiti sa tim, kao najveći uzrok nekakvih novih situacija u našim odnosima. Život se dešava i onda taj život, razne i subjektivne i objektivne okolnosti, zahtevaju od nas vreme kao najvećeg sudiju nad sudijama, da se adaptiramo na to nešto novo pa da vidimo šta možemo tu da učinimo. Da, ono nam baš u ovom periodu nekako najmanje, odnosno najviše i nedostaje. Pa zaista bi bilo dobro i sad recimo kada bi mi u ovoj emisiji pričali malo afirmativnije na temu porodice, braka, mi bi zapravo mnogo bolji efekt postigli kod publike nego da sad pričamo negativno. Znači, ne, zašto nam fali vremena? Zašto bi nam falilo vremena? Svako od nas pojedinačno je vlasnik svog vremena. Zašto mi dozvoljavamo da nam taj telefon ili šta god smatramo uzročnikom oduzimanja vremena, pa znači, ako mi kontrolišemo naše postupke nad bilo čim, imaćemo dovoljno vremena. Dovoljno je svako od nas prosječno inteligentni, sposoban da organizuje valjda svoj život. To jeste, ali opet na kraju se ispostavi da statistika kaže zbog, kao da na kraju nismo ipak dovoljno sposobni. Zbog dezinhibicije, odnosno nekorišćenja onog što nam je dato, a to je mozak. Ako ne koristimo mozak, onda ni ne možemo ništa da radimo s njim. Vrlo jednostavno. Ko je više spreman na taj kompromis, a i u ostalom i na inicijativu za razgovor, žene ili muškarci? Pa, ja definitivno moram reći da su se neka vremena promenila i malo pre smo govorili o toleranciji, o trpeljivosti. Ja zaista zastupam tezu da su naše majke ili naše bake ipak više trpele nego što je to danas slučaj. A moram reći da ja ne mogu pričati o ovoj temi, a da ne spomenem nasilje u porodici. Dakle, jednostavno to je jedan potpuno neodvojiv deo. Kako god to izgledalo, to je takođe život. Vi danas imate mnogo brakova koji se razvode zbog nasilja u porodici. I opet je, naravno, pitanje trpeljivosti, tolerancije i tako dalje. Međutim, ja bih rekao da je to sasvim u redu, razvesti se zbog nasilja u porodici. Tu nema ničeg spornog. Apsolutno je u redu, ali nasilje u porodici je uvek postojalo, samo što su žene, dakle, i po pravilu su ga sprovodili muškarci nad ženama, samo što su žene ranije iz različitih okolnosti svojih života, a najčešće ekonomski zavisne, trpele. Dakle, i trpele ozbiljne batine i, dakle, živele u ozbiljnim agonijama. Danas je prosto malo promenjena slika toga i promenjene su odluke, mada tvrdim da i danas postoje žene koje i verovatno ih svi mi imamo u okruženju, tako što to čujemo ili to vidimo, ne moramo imati predmet u rukama, dakle, ali imamo u okruženju, gde jednostavno vidite da se trpi mnogo. Iz ma kog razloga, da li je žena psihološki ubijena u pojam ili je ekonomski zavisna ili je ucenjena nekom trećom kategorijom, ali dakle nasilje u porodici je postao jedan vrlo ozbiljan problem. Naravno da i u odnosu na nasilje u porodici vi imate i situacije koje podrazumevaju zloupotrebe zakona, dakle dešavaju se i one i to ne mogu, dakle, pričati o nasilju u porodici, ja da ne spomenem i, dakle, takvu situaciju i lažno prijavljivanje u tom pravcu i tako dalje. Ali kada govorimo o braku, razvodu, onda jednostavno nasilje u porodici ekonomsko, psihološko, fizičko, dakle, svako od ta tri ili pojedinačno su mnogo veliki problem. Ali je mnogo veliki problem što smo mi postali opšte posmatrano nevaspitani ili jako slabo vaspitani. Opet pogledate oko sebe, dakle, ljude, pogledate njihove modele ponašanja i htela bih da se nadovežem na lekara. Malo pre rekla, jako je bitno da mi poznajemo sebe. Ja mislim da je, pored činjenica da mi poznajemo sebe, jako bitno da mi sami sebi priznamo sebe. Dakle, ja sam sebi kao Milica priznala mnogo svojih mana i ja znam svoje reakcije i ja onda potpuno znam šta meni ne odgovara.
Dakle, i uopšte nemam ideju o tome da ja u ovoliko godina mogu svoj karakter ili to nešto što meni ne odgovara menjati. Dakle, i nemam tu vrstu zabluda. Imate mnogo ljudi koji jednostavno nisu spremni da sebi priznaju sebe. I to je negde takođe početak problema. Doći će ljudi sa predlozima da se razvedu, neki potpuno sa idejom da dakle, to odrade tiho i u najkraćem roku, a neki će vam reći toliko nekih razloga koji nisu razlozi, ali će, dakle, šta se tim ljudima desilo, tim ljudima se desio život. I naravno da više bukvalno ne mogu da se gledaju. Dakle, čak i da nije posredi nasilje u porodici, jednostavno su se toliko udaljili da ne mogu da žive ni kao cimeri. Ja moram ovde da se nadovežem na nešto što je stručno, a u pitanju je s vaše strane izrečena greška. Karakter nije nepromenjiva kategorija. Karakter je skup naših obrazaca ponašanja koja su nastala pre svega nesvesno kroz modele onog što smo gledali u našim porodicama, pa samim tim pod dejstvom nesvesnog mi ih, dakle, copy-pastujemo sa situacije na situaciju, kroz život ih sprovodimo, kroz i onaj deo šta smo mi, kao sad jedinke bez naše porodice, ustanovili da ide nama u naš lični korist, egoistični, narcistički korist i interes. A zapravo, ono što se suštinski ne menja jer jeste urođeno, jesu zapravo temperament i senzibilitet. Znači, urođene kategorije jesu temperament i senzibilitet koji svakako utiču na način formiranja našeg karaktera, odnosno skupa osobina. Ali, da je istina da se karakterne crte ne menjaju, onda ne bi uopšte postojala naučna disciplina koja jeste deo psihijatrije, a to je psihoterapija. Psihoterapija omogućava čoveku upoznavanje sebe, pa time i priznavanje sebe, pa i priznavanje da ja nešto ne želim kod sebe da promenim, ali ne i da se ne menja. Znači, svako ima prava da ne želi da promeni i to je potpuno legitimno. Ali da se ne menja nije tačno. Drugim rečima, možemo da učimo sebe i da napredujemo i sve zavisi od što posmatramo kao deo naših interesa. Kada popravimo karakter. Tako je. To je apsolutno merljiva kategorija i promenljiva. Gospodine Hasane, čuli smo gospođu advokata da smo danas nevaspitanije i nego što smo bili ranije. Da li se vi slažete s tim ili možda obrnuto? Pa došlo je vreme čudno. Mislim, pre se poštovali i stariji ljudi kad prođe ulicom, dobar dan, i bilo je poštovanja mnogo više nego sad. Sad u autobusu neće da može da štakama bude čovek, neće mlađi da ustane. Ja u ovim godinama 60 i neko imam, ja moram ustanem da bi seo neko. Mislim, takva su vremena, ali to sve potiče iz kuće. A sad u ovo modernizovano vreme, tata, mama idu na posao, ko pre izleti, da li je čeka švaler, da li prijatelj, to i dete nema niko da ga nauči. I onda se uvati nekog druga, pogotovo od odrastanjenih roditelja, i je to problema. Ja radim sa decom, ja ne znam da li vi znate, ja sam predstavnik Centra za ljudska prava i nacionalne manjine Srbije. I u sklopu toga sam otvorio i bokserski klub. Ovo decu sve sa Novog Beograda, onda sa Ledina, onda sve do aerodroma. Svi su kod mene. I plus, svako ima pravo, kogod hoće, da primam, besplatno treniraju. Ja sam krenuo bez jednog dinara. Prešao sam na drugu temu, a vrlo kratko. Šta znači kad neko decu podrži? Ja sam, hvala Bogu, sad od te dece imam i preko 70-80 u klubu. Sad njih 15-ak nastupaju. I mi smo za mesec dana 8 zlati medalja uzeli na turnirima. I sad svi otvaraju oči, ali niko ne kaže. Evo sad pismo jedno, kad smo se pozdravili, mene predsednik opštine podržava da ne padnem. Mesto da kaže, dođi kod mene, baš sa te opštine gde ja najviše radim. Niko ništa. Ali ja sam srećan. Ja sam u penziji već neko vreme. I šta bi ja sad išao po domovima da igram gde su penzioneri šaka,
to nikad nisam znao, ni ću da naučim. Volim sa decom da radim. Posebno što čekamo taj treći brak. Pa, to ćemo videti. Ali samo da završim sekunda. Volim što srećan sam. Ovih dana sam dobio snagu. Kad tu decu koji nisu znali osnovne stvari, verujte mi, sad ja se ponosim. Kad ja sa drugarima stojim, dobar dan, kako ste, poštovanje, voliko mi srce, plus rezultati stižu. Ponosim se. Valjda će ovi imati sluha da i mene i tu decu, ne mene, mene, moje vreme je prošlo, nego da tu decu napravimo da budu ljudi. Pa daj Bože, čestitamo na tome. A hajde sada da pogledamo jedan prilog koji prikazuje novi fenomen, sigurno fenomen 21. veka kada su razvodi u pitanju. Hajde da prvo pogledamo prilog pa će vam biti jasnije o čemu priča. Nije daleko od istine ovo što nam je Dušan poručio na kraju, međutim činjenica je da zaista danas ljudi slave razvode poput slave i poput svadbe. Olivera, šta vi mislite o tom fenomenu gde zaista naprave organizaciju punu zvanica, torti, čak proslave i bolje nego svoj rođendan? Smatram da je besmisleno, ali moram da se vratim na ove prethodne. Ja sam čula dve stvari od ovih dama, zanimljive su obe. Zanima me zašto se toliko priča o porodičnom nasilju i isključivo se odnosi na muškarce. Ja primećujem da su žene mnogo agresivnije nego što su nekada bile. Ja znam iz mog okruženja žene koje su agresore u svojim porodicama, ne biju muškarce, ali psihičko zlostavljanje i sinova, dečaka i muževa je strašno, podjednako strašno, ali to nikada se ne čuje, nigde javno, non stop insistiramo na jednom stravičnom nasilju. Ja tvrdim odgovorno, ne znam zašto, intuitivna sam, da žene koje su odrasle sa ocem agresorom, bit će agresorke i one, ili s majkom, nije bitno. I prenosit će to na svoju porodicu i bit će agresivna. Znači, nama je prisutna agresija i od strane muškaraca i od žena. Naravno da je strašnije za nas kad čujemo da je neko neku ženu koja je slaba pretukao i da nam to izgleda strašno. Ali šta je sa pretučenim mozgovinama malih sinova koji su odrasli, izostavljali ih majke ceo život i postali su frustrirani i nemoćni. To je za mene isto podjednako strašno kao te batine. Tako da bih to... Ne bih prihvatila toliko potenciranje na nasilju. Žene su ugrožene, žene su ugrožene. Žena je vrlo osnažila. Ja to primećujem na svakom koraku. Krajeva danas vidi nas. Evo nas u većini žene. Imamo pravo glasa, govorimo i baš insistiramo na tom nasilju. Borimo se za naša prava i mislim da smo jače nego ikada. Zašto sad kad smo jače nego ikada toliko je nasilja? Da li možda i žene izazivaju toliko nasilje? Da li se malo oni biju između sebe? Svašta se toga ima, pa na kraju ispadne muškarac kriv, jer je po defaultu naivniji od žene na kraju, kad se sve sabere. Ali da ne ovdje, kad ovo govorim, ne odobravam neko nasilje i ovo sve žrtve nasilja, naravno da sam na strani takvih žena. Ja sam kruta i gruba nekad kad pričam i nekad ispada da sam neki ženomrzac. Mogu da kažem samo da sam ja u svojoj prošlosti teškoj, dok sam bila i zatvorenik, nijedna žena nije branila prava žena kao ja. Ispadala sam budala koliko sam se borila za te žene. Sve te koje su nekako se pričaju kad nema opasnosti, kad krene opasnost, samo luda Olja ostane u toj opasnosti, izbacim iz zatvora zbog druge žene jer sam je štitila. Tako da me ne shvate ljudi danas pogrešno. Kad ovako pričam, samo sam pravedna. Eto, to sam htjela. I htjela sam što za karakter, da kažem, da, bilo bi deprimirajuće da jedan psiholog, psihijatar, šta već kaže, da karakter se ne menja, šta bi onda psiholozi i psihijatri razvili, kako bi nas ispravljali, jel? Onda bi morali svi kući da idemo, jel? A ja mislim da se karakter ne menja. Moj karakter je jednostavno isti od prvog dana života pa do danas. Šta me je malo slomilo ili promenilo? Iskustva životna. Naravno, kad te prvi put, drugi put, treći put dobiješ udarac po leđima, sve se malo više saviješ i malo si mirniji. Postala sam malo mirnija od tih životnih udaraca, malo su i hormoni počeli da rade sporije. I sad se ja mogu nekako nazvati još i mudrom ženom. A nisam mudra nikad bila. Danas sam samo iskustveno jača. Tako da moj karakter i dalje isti u određenim trenucima. Kad treba nešto preduzeti, zaista ozbiljno i uzeti svoj život u ruke i odreagovati, možda instinktivno, tad je moj karakter, dolazi do izražaja, nema te uspavanosti, nema toga ničega. Odjednom je to ta Olja koja je bila kad je imala 15 godina, 17 i 107. Karakter i sport.
Ima li to veze? Ima. Mislim da se razvija. Karakter da može da se osnažuje i nekako razvija, da, to prihvatam. Ali da ga nekako promenimo, da ja se rodim kao lider pa da završim kao neka žena koju muž bije, neće biti tako. Jel? Ja sam upravo šta kažete, tome i govorila. Da, o to što vi, ne znam da li ste me dobro čuli. Vrlo. Dakle, senzibiliti, temperament, to što vi sad opisujete karakterom, to je vaš temperament koji je nepromenljiv. Mm-hmm. I on vrlo organizuje vaš karakter. I to je što kažete u nekim situacijama sa 15 godina, kakvi ste bili, to je vaš temperament i ne možete vi biti neka svilena devojčica kad vi imate temperament. I vaš senzibilitet, ja bih rekla po vašem oku, gleda vas dok pričate, vama oko sija. Vi ste vrlo senzitivna žena, ekstremno izraženog temperamenta i ekstremno izražene senzualnosti, što doprinose vašem karakteru. Ali karakter, upravo ste rekli da vam se menjao. Možda ne pod dejstvom svesne odluke, nemojte se ljutiti, ali niste bili dovoljno pametni da organizujete, nego život, ne da, vas, da vas lomi život. Ne da nisam bila pametna, pa nego shvatate. Sam bila predsjednik glupaka svih. Pa to vam kažem. Ali ja mislim da smo svi manje više. Ovi hrabri, veoma često, veoma hrabri često. Hrabri idu tako u ekstrem, a ovi kukavice... Ali upravo su situacije dovele do promjene karaktera da se ipak malo savijete, shvatate? Znači, onda ne, su situacije uticale. Ali dalje uticale. Imamo sjaj u oku. Naravno, pa tamo vam posla da ne se izgubi. Ne prihvatam, to se ne gubi. Okay. Porazmislite. Nama je mnogo teško ide da promenimo naše duboko uverenje. Koja je razlika karaktera i temperamenta? Kako se to definiše? Karakter je skup organizovanih naših modela ponašanja. Dobro, a što je temperament? A temperament je ta inicijacija, ta snaga ili ta slabost. To je genetika. Genetika, tako je. To je naš taj sklop DNK, zbog čega mi neki smo predodređeni da nešto doživljavamo, da možemo da promenimo, a neki primarno doživljavaju da ne mogu, pa i tekako pod dejstvom rada sa stručnim licem dođu do toga da ipak promene. Ne mešam se u stručne stvari. Karakter je jedno po meni, temperament je drugo. Po ovako najlogičnije. Lepo je gospođa doktorka objasnila. Dovoljno je samo da dobro slušate i malo razmišljate, pa ćete shvatiti. I da ne budemo glupi. Jeste čuli? Hajde, sada će nam se uključiti još neko. U pitanju je Nataša Njezvanova, blogerka. Pa eto, ako je spremna da nam se javi, ja bih vrlo voljela da je uskoro vidimo na ekranu. Ja sam spremna. Zdravo, Nataša. Šta vi kažete na temu razvoda i na to okruženje? Zbog čega se ljudi danas najviše razvode i zašto se u stvari najlakše danas razvode? Dobar dan vama, dobar dan vašim gostima, dobar dan svim našim gledaocima. Nataša je mišljenja da je jedino istinsko znanje, iskustvo, da su sve ostalo samo posuđene informacije od tuđeg iskustva. Tako da ja nemam iskustvo razvoda, ali nekako mi se čini da su se ljudi oslobodili okova i pritisaka da bi moralo se trpjeti kako bi brak opstao, pa je to onda otišlo u neku potpuno drugu krajnost i olako se jedna toliko važna zajednica raskida. Sa jedne strane, apsolutno sam saglasna da trpljenje i ljubav ne idu zajedno, ali sam mišljenja da valja poraditi na dugotrajnosti odnosa čija je važnost velika, kakva jeste važnost braka. E, upravo to. A kako se radi na tome? Mislim, zvuči kao banalno pitanje i stalno pričamo o tome, ali eto, statistika pokazuje kao da i dalje ne znamo taj odgovor. Ja sam skoro govorila o tome da je između dvoje ljudi, po mom mišljenju, ipak najvažnija ljubav. Nekako mi se čini da kad ima ljubavi, na svemu ostalom se da raditi. I možda se može i očekivati drugačiji ishod i rezultat. Kad manjka ljubavi, svaki trud na kraju bude uzaludan. A meni se čini da smo mi danas došli do situacije kad se ljudi nerijetko i olako odlučuju za brak i sjase drugih razloga, ali ne iz ljubavi. Tako da ja mislim da je korijen problema negdje tu, što se manje uzimamo iz ljubavi, a više iz nekih drugih razloga koji meni nisu poznati. Ja sam potpuno nemodernu, dala sam apsolutno samo iz čiste ljubavi. Tako da evo, moram da radim, kao što vidite. A šta kažete na temu, odnosno na taj fenomen što ljudi danas slave razvode bolje nego slavu ili rođendane? Pa, s obzirom na to da slave pseće rođendane i da dječje rođendane u
razdoblju te djece koja još uvijek nisu mogućnosti da se tih rođendana kasnije sjećaju, da se tolika pompa besmislena predaje tome, nekako mi je još i to da se proslavi razvod potpuno bezopasno u odnosu na sve ono koliko smo besmislu dali po gasu u našim životima u ovo vrijeme sad u kom govorimo i obitavamo. Čini mi se da je cjelokupan sistem vrijednosti u koliziji sa onim što radimo u odnosu na ono što pričamo. Jer nekako svi smo pametni, svi imamo brz protok informacija, besplatnih informacija, to nije uvijek bilo tako. Međutim, uprkos tome, statistike govore nešto sasvim drugačije, a to je da sve manje mislimo, sve manje uživamo, sve manje se volimo i sve više radimo besmislene stvari kako bismo se dopali masi koju uopšte i ne poznajemo. Tako da nije dobro. A šta kažete na temu, evo Olivera je pomenula jedan savjet, a to je da bi rekla da ipak ne treba da ulazimo u brakove iz zaljubljenosti, da ipak treba da upoznamo partnera što bolje i da možda imamo probni period od godinu do dve dana življenja zajedno, kako bi se eventualno taj razvod izbegao. Šta mislite na tu temu? Da li je to dobar savjet ili je to opet na kraju dana individualno? Zaljubljenost i ljubav nisu ni semantički, ni filozofski, ni životno uopšte dva identična pojma. Zaljubljenost je jedna biohemijska reakcija između dvoje ljudi koja je snažno podržana endokrinološkim sistemom, jako prijatna i apsolutno nedugotrajna. Mislim, ja imam 38 godina i u braku sam već 5 godina i čini mi se da u ovim nekim mojim zrelim godinama trebalo bi da znamo da razlikujemo zaljubljenost od ljubavi. Ljubav je jedna emocija koja ima pretenziju da traje i koja bi trebalo da izvlači ono najbolje iz nas, da nas čini boljima, da nas podržava, da nam raširi krila u letu, a zaljubljenost često zna da bude i sebična i impulsivna i prosto njoj je rok trajanja određen upravo ovim biohemijskim procesima u ljudskom tijelu, tako da nije za uporediti. Mislim da je jako mudro to što je rekla da ljudi treba da žive prvo zajedno, jer ja sam gledala ljude iz mog bliskog okruženja koji su zaista bili i zaljubljeni i voljeli se dok nisu počeli da žive zajedno. Tako da smatram da je rekla jednu mudru stvar i da je valja poslušati. Ja sam sa svojim suprugom bila prvo drugarica, pa smo onda živjeli zajedno, pa smo se tek onda uzeli, tako da za sad još uvijek funkcionišemo dobro, što opet nije garancija ničega, ali tako. E pa, hvala Nataša na ovom uključenju i na svemu ovome što smo čuli danas. Mi se sada vraćamo u studio. Da li možda neko želi da prokomentariše ovo što je Nataša rekla ili... Ja bih da pitam koliko bi bilo potrebno da traje taj probni rad, da bi bili sigurni da će taj brak da opstane. Ja mislim da taka dužina probnog rada ne postoji, onda je to brak. A pre svega, kada bi postojali nekakvi zlatni standardi, nekakvi recepti, pa ja mislim da ti ljudi koji bi to prodavali bi bili mnogo bogatiji nego Bill Gates. Tako da ne postoji ništa što nama daje nekakvu vrstu sigurnosti sa rokom trajanja neograničeno. Negde je i važno da razumemo da ne postoji, život nisu idealne okolnosti, nisu laboratorijski uslovi. I ono što je najvažnije da imamo za život jeste zapravo tu sigurnost u sebe i da kad i pogrešimo i da negde ne budemo robovi toga da nemamo greške, nego prosto i te greške da razumemo ili pogreške, da razumemo kao deo sastavni našeg razvoja i negde prosto zaista je u redu da procenimo sami koliko je nama to u redu i u razgovoru sa tim nekim partnerom šta bi to za nas bilo probno ako se odlučimo za probno. Također smatram da je to jako mudro. A svakako je vrlo smisleno da se spontano pređe u nešto što je na jednom, da kažem, višem nivou ili sistemu vrednosti i razvoja. Tako da, eto, ne postoji ništa što bih rekla, bio bi zlatan presek. Ja bih ovaj primjer voleo da prokomentarišete, pošto je gospođa rekla da je iz faze drugarstva ušla u brak. Ali mislim da je tu preskočena faza strasti. Jer ne može da budeš drug ako već postoji okidač neke strasti. Privlačite me seksualno ili ne. I ja to ne razumem. Ako bi vi objasnili meni i gledalcima. Pa zapravo su to totalno dva različita pristupa i razumem da ne razumete.
nekada je i potrebno da zapravo naše usaglašavanje nastane iz jednog mira, odnosno upoznavanja, i to jeste stvarno nešto što u nekim rezultatima daje jedan prosek da duže traje. A zaljubljenost jeste nešto što nama mnogo više prija od te mirnoće. I fakat ovde toga možda i nema, ali ima prosto nečeg drugačijeg što je ljudima sasvim dovoljno. Sad, da li su oni vremenom razvili strast? Ja stvarno nemam takvih iskustava da strast može da se razvije iz neke mirnoće, ali to ni u najmanjem kontekstu ne umanjuje vrednost takvog odnosa. Rekli smo strast, a sad objasnite, molim vas, i gledalcima, a i meni, ljubav. Kakva je to kategorija? Je li vremenski ograničena? Strast jeste vremenski ograničena, to je nesporno. Da li je ljubav vremenski ograničena? Ako bi gledali da ljubav svakako podrazumeva izlazak iz sopstvenog ega, odnosno granice našeg ega, odnosno da bude razumljivo gledaocima da ja mogu da razumem tvoje potrebe i iznad svojih potreba, onda bi to moglo da bude kao odgovor da nema rok trajanja, odnosno da može biti, što se kaže, zauvek. Dakle, nama zaista i najveći problem, i ako ne uzmemo u obzir ove ekstremne kategorije nasilja i zlostavljanja, ako to i jeste negde predodređeno za one ljude koji su mirni, umireni, koji jesu se razvili i nisu sami po sebi agresivni, samim tim takvi ljudi mogu da izađu iz granice svoje ličnosti i sagledavaju na jedan izvestan način kao svoje potrebe i tuđe potrebe. U tom kontekstu to i jeste rezervisano baš za tako zrele osobe. A Milice, ja bih stvarno ponovo voljela da se vratimo na ovaj fenomen, jer je stvarno nešto što na kraju dana ne mogu da objasnim. Dakle, da li je ovo što je Milena pomenula, da li smo toliko sada nezreli za brak, ili je ovaj fenomen slavljenja razvoda nešto što pokazuje da nam je toliko loše da imamo, to jest da nam je toliko loše bilo u braku da imamo potrebu da proslavimo kao da smo se ponovo rodili. A žene zapravo to često kažu. Ja sada kao kada sam se razvala, kao da sam se ponovo rodila. Pa znate, ne bih ja sad sudila. Dakle, šta ja mislim o proslavi razvoda, pa ne mislim ništa. Ne bih sudila jer ne znam u kakvim je okolnostima ko je živeo i da li je za njega ta presuda o razvodu braka došla kao nekakva oslobađajuća presuda od, ne znam, neke teške potencijalne sankcije ili kazne koja mu je visila nad glavom, pa to tako doživljava. Dakle, nemam mišljenje o tome i ne želim ni da imam mišljenje o tome da li neko napravi neku proslavu da obeleži... Ja bih rekao da nije prežalila brak i muža, pa zato pravi proslavu. Pa ne znam, zaista, dakle, obeležava eto, kraj jedne ere, jednog segmenta života, jednog odnosa. Kako god, htela bih da kažem jednu stvar, čini mi se da nama svima, osim što nam fali vaspitanja, fali nam i poštovanja kao dela tog vaspitanja. Dakle, a u tim međuljudskim odnosima, kad jel dođe zaljubljenost pa prođe, pa bude ljubav, pa jel može da traje, jel ne može da traje, dakle, vi, moje mišljenje, možda ja grešim, možda se medicina neće složiti sa tim, ali vi morate voleti i poštovati čoveka u tom partneru. Dakle, poštovati. Dakle, njegove potrebe, to što on jeste, pa time i tako probati i priznati sebi jeste li spremni na to ili niste spremni na to. Jer, znate, neki od nas možda mogu sebi da priznaju da nisu spremni na to. Jednostavno, iz kojih god razloga, ali se onda, dakle, i ne bave time. Prema tome, mi samo treba da budemo, ponovo se vraćam na to, iskreni prema samima sebi i da pođemo od sebe. Dakle, da bismo potencijalno mogli da razmišljamo o razvijanju tog nekog odnosa. Što se tiče proslava, i mislim, to su jedan dan u životu po meni beznačajna stvar, neke druge su značajne. Malo pre Olivera pomenula, ja ne želim da umanjim, dakle, činjenicu da se to dešava, samo nisam, dakle, govorila o porodičnom nasilju u svim oblicima, jer, dakle, nisam govorila o nasilju u porodici nad decom. Dakle, ono se dešava, nažalost, to jeste nešto u čemu mi živimo, to jeste nešto, jeste, dakle, materija koju srećete u sudu, dakle, to jesu i nekakvi predmeti,
Sudski nisam o tome govorila zato što sada smo pretežno na aspektu, ajde da kažem, tih odnosa bračnih. Dakle, pa zato nisam proširivala priču nasilja u porodici nad decom, ali mislim da je to tačno, da je nekada zaista i bolje prekinuti neke vanbračne zajednice ili bračne zajednice upravo zbog dece i upravo zbog toga u čemu ona žive ili šta ona gledaju i šta ona slušaju. Dakle, sve i da nisu direktno izložena psihičkom nasilju, fizičkom nasilju. Dakle, ako svaki dan slušaju razmirice, svaki dan osjećaju tu netoleranciju i tu nekakvu mržnju, pa onda to definitivno... To će preneti, pretpostavljam, i na svoju porodicu. Nego ja vas da pitam, da li se većinski razvodimo civilizovano ili se većinski razvodimo necivilizovano? Šta kaže vaše iskustvo i praksa? Pa, znate, uglavnom ljudi kada prvi put se jave, oni pitaju za opcije. I naravno da je najbolja opcija se razvesti civilizovano, a to podrazumeva zaključiti taj sporazum, kao što ste nekada doneli odluku pa ste zaključili taj sporazum, odnosno brak. Ono je zaista najbolje da zaključite još jedan sporazum tad kad je vaš brak... Većinski se dešava civilizovano ili ne u Srbiji? Vaše iskustvo nešto zna? Pa, većinski se dešava da se ti sporazumi jednostavno ne postignu i da to ode na sud u smislu tužbe, a onda to nekako traje, onda tamo to vam potroši vreme, energiju, emocije, zdravlje, dovede vas do nekih različitih psihičkih stanja. Dakle, odgovor na to pitanje jeste definitivno početak, a sve je u čoveku. Znači, šta hoće i šta neće. I naravno da vi imate ljude koji jednostavno vole tu dramu i bez obzira što se njemu ne sviđa da se sudi godinama i bez obzira što to njega samo košta vremena, energije i novca. Hoćete da kažete da on ili ona hoće da kinje suprotnu stranu time što će da ih vuku. Dakle, i vi tu potpuno jednako imate i žena i muškaraca koji jednostavno žele tu neku dramu, iako od nje ne dobijaju baš ništa. Osim... Pitat ću vas posle još nešto vezano za zaključenje braka. Nadam se, neću zaboraviti. A sad imamo jedan zanimljiv prilog, imamo gospođu Tržan, koja ima nešto kaže na ovu temu. Ko kaže da je moj brak uspešan? Moj brak samo traje. Ali da li će biti uspešan, to ne znamo. Što bi rekli Makedonci, ne se znaje, zare igra. Naš još uvek traje igra. Traje igra, kontinuitet. Još uvek utakmica traje, da. Moraš i strčiš do kraja, do 90. Ali dugo trajete, za razliku od ovih danas instanti. Danas nam je 8 godina braka, danas nam je godišnica braka, da. Pre 8 godina smo se venčili, a skupo smo veo više od 12 godina. Ko je najviše kriv za trajanje? Oboje. Oboje smo krivi. Možda više njegova tolerancija, strpljenje i njegova ogromna ljubav sa jedne strane, a sa druge strane moja totalna zaljubljenost i opčinjenost mojim mužem koji mislim da je najlepši i najbolji muškarac na svetu. Čestitam ovih 8 godina, ali bih rekao da je gospođa Tržan još u fazi strasti i zaljubljenosti. Da sačekamo malo da izađe i da krene ljubav ili ne krene. Vas bi još nešto pitao. Zaključenje braka, šta je to? Zaključenje braka, zaključenje braka u formalnom, odnosno pravnom smislu, vam je jedna forma, jedna iskazana saglasnost volja dva lica koja su punoletna, poslovno sposobna, o tome da zasnivaju zajednicu života sa ciljem, dakle, realizacije te zajednice života i, dakle, stvaranje porodice. To vam je... To je, ako ja dobro razumem, to je pravni posao. Da, apsolutno je pravni posao. Dakle, ugovor, saglasnost dve volje. Tako je. Dok jedan neće, nema braka. Isto važi i na početku kao i na kraju, dakle, kada ga razvodimo. Dok jedan neće da bude u braku, nema prisilnog braka, dok jedan neće, brak će se razvesti. Samo je pitanje načina i trenutka. Imamo i crkveno zaključenje braka. Kako to da tumačimo? I da li se brakovi koji su zaključeni u crkvi teže razvode ili lakše? Ili se razvode isto? Ja ne mogu da komentarišem o... Dakle, mislim da...
patrijaršija daje saglasnost u takvim situacijama, ali ne mogu, to bi već bilo tako je. Mislim da se mere neke okolnosti o tome da li je nešto opravdano ili nije opravdano i tako dalje. To je već stvar pre svega toga da li je neko vernik. A šta se desi ako patrijaršija ne da saglasnost za razvod braka? Pa onda verovatno ne možete razvesti taj brak. Ali možete građanski? Građanski, apsolutno možete. A kakve su to pravne posljedice, uopšte životne? Pa nemate pravne posljedice jer, kako da vam kažem, ako ste razveli građanski brak, koji ste prethodno zaključili kao građanski, vi više niste u braku. Morate zaključiti, kako ja znam, prethodno građanski brak. Kako? Ne morate. A ne morate više? Ne, nekad je moralo. Ne morate, Bog ne zahteva da zaključite prethodno. Nekad je moralo prethodno... prvo građanski, ne, pa onda crkveni. Ne, nema Bog takvih zahteva danas. A Hasane, da li mogu da vas pitam, odnosno da li ste voljni da podelite sa nama, u kom braku je celokupno bilo bolje, u prvom ili drugom? To je tako pitanje, iskreno da vam budem gorko. Kad si pomislio da si srećan, ti si baš nesrećan. Ja sam mislio u ovom drugom braku da će biti regularno sve, međutim, sve učiniš i dobiješ nož u leđa. Meni je neugodno što tako moram da pričam, ali to je istina. I hvala dragom Bogu da sam znao i pre, možda bi našao neku ženu srodnije duše koja bi poštovala sve što sam učinio za nju. I imao bi decu. Ja nisam teo, na primjer, sa ovom drugom ženom da se razvedem u najboljim godinama. Ona je imala probleme ženske i operacije neke. I neki su mi prijatelji, joj kaže, digni ti ruke od nje, ona je bolesna, nađe sebi ženu, imaš jednog sina, nemoj da ostaješ na jednom detetu. Ne, rekao. Ne, ja želim da budem čovek. Najlakše je biti ne čovek. I ja sam stvarno bio istrajan i pomogao da se izleče i sve živo. I posle toga je bilo baš lepo, što kažu ljudi, skučili se i bilo je tu baš odlično se živjelo. Tvorio i radnje i frizerske i one za žene sve živo, solarijume, salone pote. I to je bilo baš jedna decenija i nešto super braka. Posle je počelo, čim žena, ima i ovoga, ženu čim pustiš u loše društvo. Ti si to, još ja nisam verovao da može neko tako da utiče. Još ja kažem, nemoj da slučajno ti nisi ovca, ti si iz grada Mangupskog, razumete? I na kraju, ja sam moj brak završio, verujte vi meni, za 2 minuta. Video sam da ja, samo sam čutao i kido se, i kido se, i kido se. Ja dođem kući, ja sedim na klupi pred kućom u centru grada, Šapca. I on od 8:30 do 9:00, ona dolazi u 3:20 s drugaricama. Ujutru. Ništa ja čutim. Jedan dan, drugi, treći, peti. I da ne pričam, da ne davim, vrlo mi ne pričam. Ne davite, Hasan, ne davite. Ali zašto ste čutili? Evo, baš pričamo o tome koliko je komunikacija bitna i da kada se stavlja po tepih, dođe do razvoda. Ma, da vidim, posle toliko godina, nije to malo, da vidim šta je u pitanju. Međutim, ja sam čovjek, dete ulice, ja sam, mene može samo na dobrotu prevariti, a na lopovluk nikako. I ja sam pustio, ja svuda, na Balkanu i u Evropi i u svetu imam drugove. Što me zanima, za 15 minuta u Beograd, u Japanu mogu da doznam. Mislim, Australiji, gde god hoćete. Sve sam doznao šta radi, gde je bila, s kim je bila, kako, šeme. Sve sam znao. I opet sam čuto, nisam hteo iz mojih usta da izađe ta reč. Da je ona to što jeste. Ona je meni rekla, kaže, neću, kaže, da, ili ti, ili tvoj sin, ili ja. Rekao, moj sin je moja svetinja. Ja
kuća i opština gde je sud, od 200 metara. Ja bio lagan, otrčim i dođem tamo neki moj imenjak, nikad. Ja kažem, Miko, brate, ima li neki sudija? Kao ide, kaže, kod Jelene. Ja znam tu devojčicu kada je tamo urošila vozila sudija. Ja rekao, sine, rekao, molim te, baš namo se, Šapčan. Taka i taka stvar. Hoću razvod juče, a ne danas. Kaže, hoće kakav sad čeka. I onda ta pogleda, to je bio utorak, 10. avgust 2010. godine. Kaže, jel može, kaže, u četvrtak? Kaže, idem na more u Herceg-Novi. Rekao, imaš u 17:30 autobus. Kaže, otko znaš? Rekao, znam, išao sam. I ovaj, i ona u 11 sati, daj mi, rekao, ti onaj papir, da ja njoj dam. Kaže, sam dao papir, sve su je lađe potonule. A znači, bez upozorenja ste to, bez da je pitate šta radi? Dosta sam ja, dosta sam ja trpio. Ja sam bio, zamislite, kada ja popušim, ja ne pušim cigaru, no nema para da mi... Ja popušim uz jednu kafu, ni kafu, ni cigaru. Kidam se, došao sam ovako. I ja lepo trpi. I kad mi je rekla, sin ili ja, rekao, jel tako sad ću da vidiš? Ja donesem onaj pojo, pričam, ustani sa sušljom. Donesem u poziv. Šta je? Šta je ovo? Ja sam Hasan Dudić. Mislim, malo, ja mogu šta mogu. Znaju ljudi ko sam ja. Ovo je, znam Šabac, sve. Izvoli. I mi u 11 sati, ova mala kaže, kucaj, kaže, sporazumni brak. Gotovo. I rekao sam, rok, tad, dođenja. Žao mi je, teško mi je, ali da ti raniš kuće, da te ujede paje. I šta sad, da je bolje, sigurno nije. Nije ni meni lako, ali opet, u Beogradu sam sa mojom decom, sa mojim prijateljima, karijera mi je dobra, pišem i dalje, pevam, komponijem, bavim se humanim radom, a žena, daće Bog, bit će. Dobar sam domaćin, dobar sam čovek, naće se neko i meni ko će pored mene da bude. Ipak se vraćamo na to da niste izgubili nadu za taj treći brak. Pa, u nadanju živi se i mire. Drugim rečima, imamo neograničeni kapacitet za ljubav. Imamo li? Imamo. Ne znam da voli, taj ne zna da pati. Jel se slažete vi, lepa dama? Gospođa Mirana. Ja sam apsolutno sa vama saglasna. Nisam vas čuo. Rekla sam da sam apsolutno sa vama saglasna. Ja bih postavio jedno pitanje. Saglasna znači da se u prevodu slaže. Vi ste isto pitoma duša, vidim da imate emociju. Ja kao pisac... Verujte mi na pretek, vi bi mogli pesmi i pesme da napišete kad bi mi ja vama nešto pričala. Uvek. Samo mi dajte malo. U roku 20 minuta i tekst i muzika. Baš mi je drago. A tajnica zna. Gospodin Hasane, ovo je obećanje. Mi smo svi čuli. Znači, očekujemo rezultate. I gledalci su čuli. I emotivna i da je imala svi smo. Nema posle šalio sam. On ne zna da voli. Tako je. Taj ne zna da pati. Ima neke lepote i u patnji zaista. Ali samo bude malo nezgodno kad čovek u tome nađe smisao, pa onda nekako... Zapravo bude nezgodno kad u bilo kakvoj krajnosti čovek nađe smisao. Prosto stvarno je negde preporuka da sebi dajemo nekakvu meru, da ne preteramo nigde. Ni u toj patnji čak, koliko god ume da bude zavodljiva. Što bi rekli, patnja na skali, ali nemoj da traje dugo. Pa tako je. Boga mi, ja sam patio dosta. Ja da budem iskren, danas mi nije pravo. Vi ste pevač, umetnik. Udala, ona misli da sam, evo, kad već pričam, a sramota me... samog sebe što moram, ali lakše je čovjeku kad kaže, pogotovo ovako pred pravim i divnim ljudima, a i naši gledalci znaju mene u dušu. Mene možda mrzi, ja sam 100 puta rekao, jedino ko mrzi čitav svet. Svi znaju, naravno. Šta sam hteo reći, istina je živa. Da, još patite, još uvek, to sam razumela dobro, 13 godina je prošlo, jel? 13, ali nije ni ona srećna sigurno. Jer kod mene je imala, vi ste žene, i znate, kad vi držite novčanik u kući, kod mene jedna je žena, prva i druga novčanik sve što, to je moja žena, to je moja kuća, to je moja duša, razumete?
Da, tamo samo... Ja sam je kupio laptop pre 25 godina, kad niko nije imao u to vreme. Donao laptop i ja pogledam u Hotel Slavi, ja sam tamo upak mi što kažu osjećan. I sedim drugom, a on je neki menadžer i rekao, ne pogledaj. Znaš, kad sam mangup na ulici odgajan. Rekao, ne pogledaj, rekao, da li ima moja žena tu. To žena o me zna. Rekao, pogledaj, ljubite, brat. Kad ti on, kako, tako i tako, tako. Kad ti, gospođa, tras, grudi volike. Šta je ovo? Ja lepo to, kažem, video sam i pogledam jedno ime tamo, jedno neki moja familija, brata, sin, prijatelji i jedan muškarac. Ja, to je moj, kaže, drug, kaže, aha, odlično. Evo, baš ste otvorili dobru temu. Eto, kakve se danas žene traže? Pa šta ti je... Hajde da pogledamo prilog pa da se vratimo na te detalje. Ja sam gino za njom i sve ona me nož leđa. Ali hvala Bogu, mene Bog izveo na put. Ja sam srećan. Ima moje unuke i prijatelje. Ovde malo šale, a malo istine. Olivera, šta vi kažete na to? Kakve se žene danas traže? Da li domaćice ili ove modernije koje smo probali da čujemo u ovom primjeru? Pa traže modernije, a posle kukaju što nije domaćica. E, upravo to, veći to je pitanje, da. Pa ja bi to tako procenila. Hoće neku modernu da isprate ceo, onda kad uđe u brak i dužu vezu, onda počinje oplakivanje, nije zadovoljan. Tako da mislim da je prvo muškarci ne znaju šta hoće, pa onda stavljam po dva žene šta rade žene. Apelujem na bivšu gospođu od gospodina Hasana Dudića da mu se vrati. Ja osjećam ovde, evo ga, pored mene, nije mi je pati 13 godina. Ja osjećam u njemu nešto. Neka se ta dama javi, molit ću, lepo, neka proba. Ali mora da se trudi ovog puta. Ne, daj Bože. Ja osjećam neku patnju. Ali smješite se, oči vam se sijaju. Pa nije, ja to osjećam. Ovo je bila lepa priča i pokazuje i dokazuje da razvod je proces, da dođemo do toga, da idemo u sud, potrebno je da se mnogo toga desi. Ja ne znam da se iko preko noći rešio da se razvede. Razveli smo se kad prestanemo da pričamo o toj gospođi. Zato ja sad apelujem na nju da se... Takav je tema, takav je... Gospođo Čirković, kako da li je moguće ostati u korektnim odnosima sa bivšim? Da, ja sam eto, ostala sam, ali... Dajte nam recept. Ima jedan period, ne mogu sad da grešim dušu, ne može to odjednom. Taj, eto, zvaničan razvod kad se desi u toj nekoj ustanovi, on nije razvod. Bar meni nije bio, ne znam sad, pa nije imao bivše mužu. Iako je on bio jedan ženskaroš, ali opet nekako i taj gospodin osjećalo se neka nostalgija za mnom. On je voleo to tako. Moja žena, godinama je pričao da moja žena, mi razvedeni. Tako da i u njemu bila neke nostalgije u meni, naročito ja sam ga baš volela u trenutku kad sam se razvela, ali jedno sam videla da to ne vodi ničemu, da je to neka otprilike toksična veza. Tako sam to doživjela. Nije bila zdrava. I te neke prepirke i nesuglasice moraju da budu zdrave. Naravno da postoje u braku i pretpostavljam u svakom. Ali kada su toksične, kad ti osjećaš da toliko patiš, da ćeš svoje zdravlje da negde narušiš, e onda to treba prekidati. Ja sam tu bila mudra. Znala sam da prekinem, znala sam da patim kao gospodin Hasan i patila sam. I priznavala sam sebi da patim. Gotovo. Ali gospodin Hasan, ne priznajemo da je patio. Ne, on je još uvijek u tom procesu patnje koja je malo oladila od 2010. Ja zato apelujem na damu. Ja mislim da bi tu bilo neke... I dušmanu je ne bi požao. Ne. A ja sam je izvadio iz mrtvi dva puta. Pa možda opet dignete to iz mrtvi. I sad, daleko je lepa kuća, ali je bilo sve. Dobro, ja sam 4 godine bila u nekom tako stanju, onako, i posle 4 godine od razvoda braka sam definitivno ukapirala da je to kraj, postala manje osjetljiva. E, kad zaboraviš sve to o čemu gospodin Hasan priča, tad si preboleo tu osobu. Ja sam totalno zaboravila sve te neke nesuglasice. Ja pamtim sad samo lepe trenutke vezano za mog bivšeg muža, a čini mi se i on. I dobro, ja smo i živali neke živote, dosta smo se naučili, tako da pamtimo samo lepe trenutke i kad se sretnemo, mi smo neverovatni. Olivera, imam ženu u kojoj živim. Nisam
ja mogu... Kuku, izvinjavam se onda dami, znači vi ste napravili zaplet televizija presente, imate i ovo i ovo i kao majko. Ja kažem, imam ženu s kojom... Aha, izvinjavam se onda dami. Ali ona ima svoje obaveze, banjku bolesnu, ima sina, dvoje njegove dece i šta ti ja znam, mnogo. Ali ona mi je više pomogla i učinila i bila drug veći i više ljubav i pružila nego i prva žena i druga. Onda navijamo za nju, pa onda navijamo za nju, izvinjavam se. Čak kad sam bio u najtežem vremenu, nisam teo da idem da pevam, da radim, ona kaže, a to je slučajnost. Ona je čerka mog prijatelja koji je bio taksista pokojnog, koji me vozio. U nekoj emisiji smo bili gosti. Ona je imala neki podrum pića i menadžer. I kaže, da li bi išao da pevaš u Tursku? Pa kad sam ja bio, rekao, u Turskoj davno, ma kaže, dobre pare, ono, neću, ajmo tamo i seli na kafu. I ona me ubedi, posle dan, žena mi donese dobru cifru. I odemo tamo, super prođemo. Ne prođe malo u Beč. I tako smo radili sve do korone. I postali smo i ostali smo. Ali ne mogu ja nju, kad ona ima majku bolesnu, i mi se slažemo, i njena familija i ja, ali ja nju razumem, a i ona mene razume. Mislim, to je... A to je najbitnije, bitno razumevanje. Ne mogu, ona... Ja sam, samo u moje kući. I zore i jutra dočekujem. I tako da... To je malo, ali... I ona se slaže, meni polako, ali nisam... Takva je situacija kakva je, nego žene su... Gospođa Mirena, vas ću nešto posle pitam, a vi razmislite. Ja bi, u kolikom procentu razvoda je jedan uvek oštećen, a to ćemo posle, pošto imamo nekog na vezi, gledalca, izvolite, slušamo vas, u programu ste. Dobro veče, pozdrav svima. U studiju i priključio bi se temi o razvodu braka. Alo? Alo? Čujemo vas. Priključio bi se, da vas pozdravim, i priključio bi se o temi razvoda braka. Dva puta sam se razveo i možda ću se i treći put oženiti. Je tako, vrlo interesantno. Ne znam šta bi rekao, ali osjećam da sam i prvi i drugi put ja biran. A nisam birao. I tako nekak je to krenulo. U prvom braku je sve ono išlo super, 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 super. Rodilo se dete, napravili kuću, stan, selidba, tamo, vamo. I kad završim tu neku svoju misiju, sredim porodicu, dolazi do rastave braka. Tako i u drugom braku. Sve sam isto tako bio požrtvovan, ćuto i sve ostalo. Međutim, drugi brak je više karakterističan bio. Na kraju me je ona izdala. Što me više boli nego čujem komentar da ja nju nisam preboleo. Ne, tu izdaju nisam preboleo, a nju ona me ne interesuje. Znači, tako je u kući dolazio taj prijatelj u kog sam sumljio i sve ostalo. Ćutao sam, pratio sam i hteo sam da vidim dokle ta bezobzirnost ide. A da li ste vi sad spremni za treći korak? Ne pričam ja ništa. Je li tako? Evo, Hasan se složio. Da je se bar 5 minuta pre javio, da ja ne pričam. Sve identično. Milice, da li smo pametniji u tim drugim brakovima sad, da ne bude koji broj, drugi, treći, nego u prvom? Pa ne znam, nisam ja baš sigurna da su ljudi pametniji u drugom braku, a naročito ako su prvi završavali da bi ušli u drugi. Mislim, to neko, kako bih vam rekla, uskakanje iz jednih cipela u druge. Mislim da je inače to pogrešno. To je moje viđenje i moje mišljenje. Ali moram malo pre, Olivera rekla jednu stvar, dakle, izgovorila rečenicu, meni je trebalo, na primjer, 4 godine da negde završim sa tim. I zaista mislim da, kada ste malo pre rekli, bile su mi potrebne te neke godine, mislim da zaista treba završiti. Dakle, osim što ćete završiti formalno, sudski, treba završiti u svojoj duši i u svojoj glavi i u svom srcu sa tim nekim i dakle sa svim tim okolnostima. Pa nakon toga, iz tog nekog, ajde kažem, čistijeg uma, možda ući u
neki drugi brak ili ne ući, da li smo pametniji. Pa mislim da još jednu stvar sam danas čula, a to je, dakle, bila je rečenica da nema potrebe da odustajemo kada je teško. Ja uopšte ne mislim da inače ljudi odustaju kada je teško, samo što je jednostavno vreme drugačije i mi smo drugačiji. I ja moram da podvučem i da apostrofiram. Dakle, mi jako malo poštovanja imamo jedni prema drugima i jako smo slabo vaspitani. Dakle, možda i prema to sebi. Dakle, sebe mi volimo i uvek volimo da ističemo svoja prava. Dakle, prava, mi i naša prava. Dakle, pitanje je koliko ko od nas razmišlja kakve su naše obaveze. Dakle, prema drugim ljudima. I kad kažem obaveze, ja ne mislim da je to strogi zakon, formalna obaveza. Dakle, kakve su naše i moralne obaveze, dakle, prema našim prijateljima ili našem supružniku i tako dalje. Dakle, danas je sve na nivou tih nekakvih prava. Naravno, nemam ja ništa protiv prava, naprotiv. Ali u ovim nekim situacijama i u ovakvim nekim segmentima života, mislim da smo mnogo sebični, mnogo egoistični, slabo vaspitani i jednostavno nespremni da poštujemo, ako zaista nešto imamo da poštujemo preko puta. E, a da li su upravo to jedne od stavki koje na kraju dovode do razvoda? Pa mislim da jesu, ali ja sam iz početka rekla, meni se čini, dakle, ono što ja danas gledam ili što slušam, kada su u pitanju neki brakovi koji treba da se razvedu, meni se čini da su mnogi brakovi danas zaključeni iz pogrešnih motiva ili pogrešnih pobuda. Uopšte nije bitno da li je neko bio lep ili bio bogat ili je bila strast, ali to su vam sve, kako da vam kažem, nekakve ulaznice za vezu jesu, ali za brak apsolutno ne znači ništa, jer danas ste lepi, sutra ne morate biti. Danas možete da imate pare, sutra ne morate da ih imate, jednostavno se životni ciklusi okreću se stvari. Dakle, možete biti zdravi, sutra bolesni. Dakle, vi u čoveku morate da spoznate nešto drugo, nađete čoveka, dakle, da volite čoveka u nekome. Dakle, ko to može, on je spreman za brak. Ili ko to ne može, onda treba da se dogovori sa sobom da to ipak ne može. Hasane, pominjali ste i savete prijatelja pre tog prvog razvoda, da su vam sugerisali da je možda bolje da ostavite. Ne, znam, ali evo vi iz vašeg iskustva, kada ste se odlučili između ostalog i na prvi razvod i na drugi, koliko je na to imala uticaj vaša odluka, a koliko možda savet prijatelja dalje porodice, tako je? Pa sam sam odlučio. Ja sam komandant svog preduzeća. Jasno, ali ne mora to da bude. Često, eto, koliko... Nije mene niko ništa, jer ja sam sam video da je to tako i nema. Prvi brak, došla je bivša moja supruga Zlata i kaže, ajde da se pomirimo. I ja, ajde. I mi je kući bio Rade Vučković, Goca, još Božinovska, i mi kod mene kući, ja odem pre puta mesara, nakupijem roštilj, raspalim sve. Kad ti oko 4:30, 5, dolazi moj trener, tad sam znači bio boksovo i hoćeš na trening, ne, rekao goste, on vidi da se i pije. Kad ti ovi neki telefonski razgovor, pokupiš svi i za Beograd. Ja ostao da mali sin spavao i dobijem ubrzanje mozga. Uvati napravim karambol. Stvarno ispalo, morao se. Pa što se ne raste? Neće, ne. Sećamo, pićemo, ruku pružimo, hajde, dete malo. I onda drugi put nema nikakvog razvoda i kraja. A ovde sam rekao malo pre. Za 2 minuta trči, zakazuje i gotovo. Rešili. I hvala Bogu. I nisam, na primjer, sve su mi lađe bile potopljene, ali ja sam borac od malih nogu. I hvala Bogu, stao sam na noge, imam i krov nad glavom, imam i radim i svašta nešto, lepo se događa. Nego ti mi duguješ jedno piće sa mladiće. Ja sam za tebe otpeo najlepšu pesmu. Samo da se ofarbaš, ja ću platiti farbanje,
crna žena sa očima plavim. Teško, teško da ćemo to moći, ali to sad ali nije, oči, nije oči. Tema. Nije kosa u pitanju. Da li imamo neki sljedeći prilog koji je pred nama? E, imamo jedan prilog. A kako brak propada ili ne propada, ajde vidimo prilog pa ćemo da vidimo šta je. Čuli smo o kako brak propada, kako ga sačuvati valjda, ili ne sačuvati ako nije dobar. Ali htio sam vas pitam još malo pre. Kao što rekao smo, razvod braka je proces. I koliko ja znam, od dvoje koji se razvode, gotovo uvek jedan je ne želi da se razvede i nesretan je. Da li uopšte postoje situacije gde su ljudi dogovore, sad kažu ajde da se razvedemo odmah i bit ćemo prijatelji odmah. To je važno zbog podele imovine, zbog dece, zbog alimentacije itd. Ja takvih slučaja malo znam. Ja bih pre rekla, najpre bih rekla da je tu svako od učesnika u takvom jednom procesu, pre svega na jednom ljudskom gubitku. Evo, malo pre je Olivera pomenula sa kakvim idealizacijama je ušla u takvu priču, pa čak i da nije bila zaljubljenost, ima tu uvek idealizacija. Koliko god da smo izreli, mi ipak nekako želimo da to traje večno. Ja stvarno nisam nikad čula nikog da je ušao u brak sa idejom da se sutra razvede. Mala digresija, koliko je stresan razvod braka na skali? Jako stresan. Pa govori se o tome da je to najveća i najdublja bol nakon bola posledično smrti gubitka voljene osobe. I razvod je svakako jedna vrsta gubitka. Mi gubimo nešto u što smo u najmanju ruku verovali. I nama je najteže i da negde oprostimo sebi tu vrstu verovanja u nešto. Tako da ima individualnih, naravno, razlika u tim doživljajima i verujem da ima jako često kod nekih supružnika osjećaja nadkompenzacije. Šta je nadkompenzacija? Pa moja ideja da mi baš odgovara što ću od tebe da se razvedem. Ali i ta nadkompenzacija je jedan nesvjestan mehanizam odbrane od neprijatnosti. To je jako neprijatno. Jer ipak smo mi negde pripadali i često ćete čuti da ljudi traže svoju drugu polovinu. Pa onda u najmanju ruku, dakle, gubimo tu svoju neku drugu polovinu. Iako suštinski, sad opet će to pripasti nekoj stručnoj filozofiji, sad mi, eto, u vreme razvijene psihoterapije govorimo o tome da nema idealne druge polovine, nego zapravo je najidealnije kada je svako od nas celovit, pa je ja sam celovit, a ti si celovit, pa mi napravimo jedno celo. I to su, dakle, najneki bezbedniji uslovi da do tog propadanja i nedostajanja svesti o tom ulaganju nedostaje. I imamo gledaoca ili gledateljku na vezi. Izvolite, u programu ste. Halo. Dobar dan. Dobar dan, želim sve da vas pozdravim u studiju. Razumem te, gospođe drage, i za razvode braka i sve, žena sve trpi, ali ne treba ništa da trpi. Ali bih recimo samo se obratila gospodinu Hasanu Dudiću. Zlata mu je bila divna, a on da dobije socijalni stan u Mileve Mariš, e to ne možemo nikako da razumemo i da shvatimo. Doviđenja i prijatno vam. Skrenuli smo s teme. Ameriku. Ja sam dobio stan kao istaknuti umetnik. 133 stana su dodeljena. 129 socijalni i 4 stana za istaknute umetnike. To je istina. A ja nisam socijalni slučaj, hvala Bogu, nikad bio. I samo radim i dan danas humanitarno i pomažem, što još nikome nije sigurno prevazišao u zadnji 30 godina. To je istina. Ovo su provokacije od neke bedne osobe koja mrzi sebe od pola dana, a od popodne čitav svet. I ona je izmislila Hasan Dudić. Kamo sreće da nisam tamo i da sam uzeo taj stan. Ja idem svaki dan u grad. Mene svaki dan 2-3 hiljade i 5 hiljada košta taksi. I sad ona nešto kao komentariše, ja dobio stan. Nema veze, ne morate na to da se sada osjećate. Ja sam ovoj državi dao toliko poreza i toliko novaca da još 5 Hasana ima zaslužili. Hasane, mi vas poštujemo, svi znamo da je tako, nego bi ja pitao gospođu advokat. Da ne kažem prostakuša.
da li se zna koji su najčešći razlozi za razvod braka? Ja nekako to podrazumevam da je pre svega nestala ljubav, ali onda imamo alkohol, prevare, nasilje, tandara, mandara. Naravno, ajde, kažem, bolesti zavisnosti koje prosto promene ljude, njihova ponašanja i njihove odnose u kući. Dakle, imate i te neke, ajde da kažem, preljube. I to vam je negde, dakle, te preljube, odnosno to što danas mnogi ljudi žive kao bez časti, ja to moram tako reći, nekako je zaista čudno vreme u tom smislu. Danas je svima sve postalo predostupno. Znate, nekad se malo i gledalo da li je neko lep, pa je li zgodan, pa koliko je obrazovan, pa da li ti ljudi pariraju. Danas je sve svima postalo dostupno i predostupno. Zašto je problem da svima sve dostupno? I više, sve postalo predostupno i uopšte više nije bitno i da li je neko lep, i da li je zgodan, i da li je mlad, i da li je obrazovan, ima li imalo pameti u glavi. Jednostavno, ljudi se po potpuno pogrešnim kriterijumima spajaju i jednostavno ta predostupnost dovodi do toga da se vama u nekom trenutku učini da vama ta neka vaša žena ili vaš muž, a nisu potrebni, jer sve ostalo vam je predostupno. Naravno, to ne važi za sve, ali imate, dakle, i često preljube kao razlog zašto ti brakovi prestaju. Tako da... Mislim da dolazi do preljube zbog dostupnosti? Zbog predostupnosti. Predostupnosti? Tako je, zbog predostupnosti. A ne mislite recimo da može da dođe do preljube iz nekog nezadovoljstva partnerom, seksom sa partnerom? Evo, ja bih da se... Evo neka kaže doktor, jer ja mislim da su to sve hirovi. Ne, evo ja ću negde da dopunim ovu temu. Vi ste potpuno s jedne strane u pravu, ali ono što možemo od strane psihe da dopunimo u objašnjenju jeste zapravo naša potreba za površnošću, konzumerizmom i distrakcijom. Zapravo, ovo što nismo sami po sebi dozreli, pa da imamo toleranciju prema frustraciji, pa smo nezadovoljni, a mi nećemo da se latimo teško sređujemo neku situaciju, nego lepo klizno ovako sa strane da se zabavimo. I na taj način mi smo svakako doživjeli umirenje. Mnogo brže i mnogo jednostavnije nego da se ovde latimo posla. Eto, to je ukratko objašnjenje zašto se to dešava. Nije tako dostupno, negde samim tim što nemaš drugu opciju, pa ti si onda ovde i osuđen da se boriš sa problemom. Dobro, ako smo nezadovoljni seksualnim životom sa svojom partnerkom, šta da radimo da oživimo taj seksualni život? Postoji li taj recept? Možemo da pokušamo, ali ako nema... Ali ne postoji. Ja nisam to rekla. Ne znam, individualno je opet. Ne možemo, zaista je bez veze i da se stalno trudimo da dajemo neke definicije koje će nas umiriti. Moramo da razumemo da je individualni pristup jedino smislan pristup. Imamo, znači, strast. Jedan od razloga... A strast smo malo pre definisali na početku emisije da je to kratka reakcija koja se ugasi posle par meseci i šta je opet strast. Šta se dešava sa našim seksualnim životom, sa tom partnerkom? Čovek koji je isprazan i kome stalno treba konzumerizam, njemu treba nova partnerka. Jer svaku će da izdegustira u tako kratkom. Da li njemu potreban seks da bi bio srećan, zdrav i dugovečan? Apsolutno mu je potreban seks da se stabilizuje, jer se ljudi stabilizuju u današnje vreme ispraznosti preko psihoaktivnih substanci, alkohola, seksa ili kombinacije ta tri. Ljudi konzumiraju takve stvari da bi se umirili. A čovek sam po sebi može biti miran jedino kada je integrisan njegov emocionalni, duhovni, intelektualni deo ličnosti. S obzirom da to nije, zbog ovih površnosti, onda se stabilizuje preko menjanja, preko dostupnosti i zato smo tu gde jesmo. Dakle, rešenje je u individualnom lečenju onog koje nalazi stalno nezadovoljstvo u sledećem, a samim tim što mu nedostaje kritičnosti i uvid, svest o tome da je problem u njemu, on nikad ne odlazi na lečenje, nego jel te partnerka ili partner je jel te neinspirativan. Tačka. Evo, hajde sada da vidimo još neko je sa nama. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Ko je danas sa nama? Šta vi kažete na ovu temu? Da li ste razvedeni srećno, nesrećno ili u uspešnom braku? Sam 22 godine. Došlo do razvoda, još uvek nije zvanično, sudinica je pozitivna na koronu, to se razvlači. Iz tog braka imam 4 dece,
sve bilo u nekom skladu, u nekom periodu do zadnjih 5-6 meseci, ajde da kažemo i godinu dana, gde po mom nekom mišljenju od drugih prijatelja koji su razvedeni čujem da dosta utiče to neko radno mesto supružnika, gde ima dosta koleginica i tekako koje su razvedene. Da kažem, puni se glava, imate svoju slobodu, čak sam primetio i na deci, tipa šta mi možeš, imam 18 godina. Svi imaju neka svoja prava, mislim, najmanje muškarci, očevi, roditelji, stvari, sad ne znam da smo roditelji broj 2, kako je to po novom zakonu, da nemamo nikakve ingerencije prema deci. Imam, da kažem, eto tu neku postratnu traumu koja se na kraju iskoristila, ukrala iz kuće i predala moja dokumenta sudu, gde se pokušava sa time koliko mi je sud dodelio, ja se izvinjavam, evo, goste nisam pozdravio, pogotovo moju Pink Pantherku, ali koristi se moja papirologija jednostavno da mi se skroz zabrane deca, da ne mogu da učestvujem u saobraćaju, mislim da je to opet iznošenje nekih dokumenata van kući koje treba znamo ja i moj doktor, znači nikad nije bilo prijave policiji, nikad nije bilo zlostavljanje u porodici, najstarije dete mi je 22 godine, najmlađa ćerka 8 godina. Mislim, to se toliko vidi trovanje mozga da kad ja, pošto sam blokiran od svih na mrežama, kad pokušam da dobijem ćerku, pitan kad će tata da te vidim, ne znam šta sud bude odlučio. To dečije reči od 8 godina nisu. Deca se ostavljaju s vremena na vreme sama, obratim se socijalnom radniku, pa ako roditelj radi. To se sve dešava, znači kad je gospođa na bolovanju, kad pokušava da nadoknadi po znakom pitanja neko propalo vreme, ali ja kažem, ne pravim razliku braka 5, 10, 15 godina, ipak 22, dovoljno smo se znali, ali ne shvatam toliko mržnju, toliko da se zatruje druga strana, da ne postojiš kao otac. Jednostavno, mnogo mi je teško, posle toga u kratkom roku sam izgubio i majku, majka je preminula, jer žena koja nije bila u zadnjih 15 godina, ma ni pritisak nije imala, nabila je šećer, jedan put završila je za jedan dan, tvrdim pred Bogom, znači vernik sam, u dva rata sam bio i tvrdim da je majka izgubila život time što ne vidi svoje četvoro unučad i to stojim iza toga i ne znam šta bi još da kažem, ali verujte mi koliko sam drugara upoznao, ni jedno muško se retko koje da se udalo posle svega ostalo je rekao i tuzi, a suprug je, ne znam da prođe po 3 meseca, udaju se, uđu neke nove priče, neke nove kombinacije, veze, kako se već to zove. Jer jako je ružno, ja kažem, još se nisam razveo kao da jesam, već sam 7 meseci sam i dan danas ne mogu da poverujem u to kako se crkveno rasvesti tamo gde sam četvoro dece krstio, gde nosim kolač za slavu, gde smo se zarekli na neku vernost, ne mogu da doprem do tih mozgova. Mislim, opet su to 50. godine, teško u tim godinama naći nešto svoje godišta, da li me razumete, znači to je opet neki propali brak, da prihvatim neku tuđu decu, nek su živa i zdrava, svoju ne viđam, da uzmem mlađe nešto od sebe, nisam iz te priče, stvarno, ne znam, ne ja, nego kompletna muška populacija, šta i kako dalje. Pa hvala vam što ste izneli ovu vašu priču. Milice, je li bi ovo između ostalog bila jedna od tih priča kada ste još na početku pomenuli pa desi se život? Pa da, definitivno se desi život. To je gospodin pomenuo da smatra da je okruženje od njegove supruge bitno radno okruženje, bitno uticalo na njene odluke. Verovatno on ima indikacije zbog kojih ukazuje da je to tako, samo što to jeste definitivno malo čudno posle 20 plus godina neke zajednice, pa time i nekih verovatno barem srednjih godina ili zrelih godina da vam okruženje utiče, dakle, na to kako ćete vi formirati svoj porodični život i da li ćete ga prekidati je malo čudno, ali opet je sve do ličnosti i o tome više svakako lekari bi mogli reći više nego advokati. Tako da, ovde imamo nešto pravno, komplikacije, neke falsifikate, lažne izjave. Vratit ćemo se i na to i otvorit ćemo još pitanja, verujem dobiti i odgovore, ali nakon reklama. Ostanite uz nas. Russia Today Balkan je pokušao da utvrdi ko stoji iza inicijative Proglas, koja poziva građane da izađu na izbore i udruže se, kako navode, u borbi za drugačiju Srbiju, a koju je do sada potpisalo više od 160.000 ljudi. Iako mnogi tvrde da ova brojka ne odgovara tačnom broju građana koji podržavaju kampanju, budući da se, navodno, sa jednog računara podrška može iskazati više puta, nesumnjivo je da je inicijativa
inicijativu podržao veliki broj poznatih ličnosti koji imaju ugled u delu javnosti, na čelu sa glumcem Draganom Bjelogrlićem i bivšim predsednikom Srpske akademije nauka i umetnosti Vladimirom Kostićem. Proverom vlasništva internet domena Russia Today Balkan je došla do adrese nevladine organizacije Građanske inicijative. Ova nevladina organizacija je domen proglas.ko.rs na kome se potpisuje podrška registrovana 7. novembra na dan kada je i predstavljena inicijativa čiji je tekst pročitala glumica Svetlana Bojković. Russia Today Balkan je putem elektronske pošte još u ponedeljak pitao građanske inicijative u kakvoj su vezi sa kampanjom Proglas, ali uprkos tome što su im dali više nego dovoljno vremena, odgovor nisu dobili. Građanske inicijative su, prema podacima dostupnim na njihovom sajtu, nastale 1996. godine, a osnivači udruženja bili su Dubravka Velat, Miljenko Dereta, Žarko Korać, Vukašin Pavlović, Rade Radovanović, Nadežda Gaće, Srđan Bogosavljević, Nada Marinković, Milan Podunavac, Mina Vidaković, Nada Korać i Ivo Visković. Više od 10.000 sada već bivših partnera stavilo je tokom prošle godine tačku na svoj brak, a samo tokom prva dva meseca ove godine razvedeno je skoro 2.000 brakova. Oni će neretko reći bolje dobar razvod nego loš brak. Postavlja se pitanje da li deca najviše plaćaju grešku svojih roditelja. Bila sam mala kad su se moji roditelji razveli, imala sam 3 godine i ne sjećam se tačno kako je izgledalo, a najviše trpe deca sigurno. Bolje da se raziđu nego da se trpe. Dobar razvod, ja mislim da najviše trpe deca. Gospođo advokat, da li deca najviše plaćaju razvode svojih roditelja? Pa to, kako bih vam rekla, mislim da ne postoji univerzalan odgovor. To malo zavisi i od toga kakvi su roditelji i od toga kako će to predočiti deci i od toga šta je prethodilo donošenju odluke o razvodu, dakle kakva je bila atmosfera u kući. Ono što smatram i što vidim kroz praksu i ocenjujem jako lošim jesu u stvari te neke sujete koje mi ljudi znamo da iskazujemo kroz postupke, a onda upravo tu znaju da negde stradaju deca, jer onda decu morate da uključite u sistem Centra za socijalni rad, u sistem razgovora. To je baš drastično. Jel vi mislite da postoji dete iz razvedenog braka koje nema posledice? Ja negde čuk da samo može da posledice mogu da budu manje ili mogu da budu veće. Ali, a da ne može bez posledica da dete izađe iz takvog razvoda. Ali na to vaše pitanje može da se odgovori i kontrapitanjem. Da li vi mislite da iz jedne nefunkcionalne porodice, dakle jednog nefunkcionalnog braka, koji je loš po svim osnovama, dakle gde nemate mir u kući, a kuća bi trebala da bude još to jedino mesto gde kad se vratite sa svega imate mir. A sad govorimo o deci. Tu se slažemo potpuno. Samo me pustite da završim. Dakle, pitanje glasi da li iz jednog takvog okruženja i jedne takve atmosfere, gde postoji samo formalno još nekakav brak, a sve ostalo je loše, da li deca mogu da izađu neoštećena? Ja smatram da kada govorimo o stepenima tih oštećenja emotivnih, smatram da jednako mogu biti oštećena živeći sa oba roditelja koja ne funkcionišu i koja to manifestuju na najrazličitije načine koji su loši za decu, daju im loš model ili prosto loše utiču na njihovo emotivno stanje ili uopšte na to u šta će oni to u konačnom izrasti. To je tako zvani toksični brakovi koji su toksični za sve. Mislim da to je ponovo opet bilo više pitanje za lekare, ali ukoliko deci prosto predočite da se roditelji rastavljaju, ali im i nakon tog razvajanja date dovoljno vremena i provedete dovoljno vremena sa njimi, dakle otac i majka, mislim da u tom smislu se detetu i može objasniti da život može da funkcioniše i tako. E gde je problem? Problem je tamo gde rade naše sujete i gde rade neki drugi motivi za to zašto ne bismo neku stvar koju možemo relativno lako da rešimo, kada je već došlo do kraja, onda da ga završimo elegantno. Dakle, zašto nećemo elegantno? Hajmo sad da napravimo jedan
duboki pakao od svega toga. Ne mislite to je neka vrsta osvete ostavljenog partnera, pa se sveti pomoću deteta onome koji ga je ostavio? Ne mora da bude samo osveta, ne mora da bude samo ni taj neko ko je ostavljen. Jednostavno, ljudi vuku različite frustracije iz tih zajednica, pa smatraju da im je, iako to nekad ne rade ni duboko svesno, dakle, nije njima u njihovom, u njihovoj nameri da povređuju dete, iako negde im je bitno da povrede onog drugog partnera. Ali uvek prvo povrede dete. Pa jeste, ali potisnu oni to. Oni smatraju da kroz te neke mehanizme, ucena i tako dalje, da će više povrediti partnera. To su opet i neki sebični naši egoistični momenti koji nas nekada umeju pokretati. A što se tiče dece, dakle, zakonodavac je tu vrlo izričit. Najbolji interes deteta je ono što je imperativna norma zakonodavstva. Dakle, i taj najbolji interes deteta će vam tražiti i Centar za socijalni rad, to će tražiti i sud kroz svoju odluku, a van zakona, dakle, to kako ćemo vaspitavati našu decu mora da bude stvar i nekog morala, dakle, najbolji interes deteta treba da bude naš lični imperativ nas kao roditelja o tome kako ćemo vaspitavati našu decu. A mi sada imamo još jedno uključenje. Dobar dan, ko je danas sa nama? Dobar dan. Dobar dan. Ja sam Tomislav Nešić iz Čačka zovem. Kažite, čujemo vas. Da li se čujemo? Evo, htio sam da dajem jedan komentar. Slađajući se sa vašim gostima u potpunosti. Potpuno se slažem, ali kad se radi o prevari, dobro prevari, znate kada partner sa kojim ste u vezi ili u braku, nema veze, u braku govorim, nađe nekog drugog partnera i onda im je lepo kad ne rešavaju neke probleme porodične. Onog momenta kada sa suprugom dođemo u razgovor oko toga kako ćemo da gradimo kuću, kako ćemo da vaspitamo decu, treba deci kupiti ovo, treba deci kupiti ono, onda nam to dođe malo preko glava, onda nam je to malo dosadno i onda mi nađemo partnerku i ne razgovarajući o tim stvarima provodimo neko lepo vreme. Kad bi sa svom partnerkom rešavali sve te probleme i ta partnerka je nam brzo došla do glave. To je lako, ali ne znam kako. Gospođo advokatice. Đorđe, ja samo imam malu potrebu da pre nego što nastavimo da se zahvalimo Mileni koja je do ovog trenutka učestvovala sa nama. Nažalost, je imala neke nepredviđene okolnosti, ali svakako ja to hvala joj na učešću. Možeš sada da nastaviš. Samo još jedno pitanje. Zbog čega se razvode žene, a zbog čega muškarci? Da li tu neka statistika postoji? Pa ja, iako postoji, ja je ne znam. Dakle, nije mi poznata. Mislim da se inače ljudi uopšteno posmatrano razvode zato što ne žele više da budu u tom nekom statusu i u tom nekom odnosu. Tako da, apsolutno je, mislim da su inače ljudske potrebe, zato što su muškarci ili žene, potpuno iste. Pa i motivi. Ali hoću, više puta je se kroz ovu emisiju pokrenula, odnosno pomenuo termin prevare. Mislim da je inače u tim prevarama taj moment u stvari izdaje i te neke sramote koju vam neko nanese vama, kući, porodici. Dakle, to je onaj moment koji je neoprostiv. Dakle, to kada vas neko izda pa vam prosto sramoti i kuću i vas. Pa imate taj neki jako loš osjećaj o tome, dakle, izdaja kao izdaja u životu, u poslu, u nekim drugim okolnostima, definitivno jedna kategorija koja se teško prašta. Govorimo o seksualnim prevarama. Pa govorimo o tim emotivno-seksualnim prevarama, dakle, o tome da ako su... Ja govorim o seksualnim prevarama, ne o emotivnim. Ja nisam sad sigurna, dakle, ja sam advokat, opet je pitanje za lekara, ne znam ja koliko je to baš odvojivo. Dakle, te neki šabloni koji su išli pravcem, muškarci uvek varaju seksualno, žene varaju emotivno, ne bih se ja složila baš sa tim nužno. Mislim da ljudi koji varaju, varaju bez obzira da li su muškarci ili žene iz nekih svojih motiva koje bi trebalo utvrđivati. A kojih motiva? Kako? Kojih motiva? Koji su to motivi? Mi samo pričamo koji su to motivi, zašto ljudi varaju jedne druge. Koji su to, šta je to?
nedostatak poštovanja. Dakle, rekla sam vam malo pre, ne znam da li ste me shvatili, dakle, činjenica predostupnosti, predostupni smo postali jedni drugima. I to je, dakle, kada imate predostupno svašta nešto, vi ćete onda se za nešto i uhvatiti. Jednostavno, nedostatak poštovanja, pa možda će neko i da pobegne od nekog svog problema, ali kako bih vam rekla, to su, neko to radi iz dosade, neko radi iz moći da pokaže da može, jer je tako u mogućnosti. I znate sad da pitate ljude, oni koji bi bili iskreni, svako bi vam rekao neki drugi razlog. A čini mi se, opet taj neki šablon koji se provlači da ona ili on nisu bili zadovoljni, pa su zato varali, to je onako, mislim, jedna već izlizana fraza. Žao mi je što je gospođa psiholog, psihijatar otišla, mislim ovo više za nju, a ja sad imam obavezu da vam najavim jedan novi prilog. Šta prvo primete žene, a šta muškarci kod žene? Na Skype-u zadovoljstvo mi da pozdravim gospodina kapetana Dragana Vasiljkovića. Dobar dan, dobrodošli. Slušamo vas. Dobar vam dan. Ja vas jako slabo čujem. Nadam se da vi mene čujete bolje. Ja sam u Kaliforniji trenutno na jednom predivnom golf terenu, naravno u simulatoru. Pa nismo baš tehnički ranjeni sa mog telefona vas komuniciramo. Izvolite. Šta kažete vi na temu razvoda? Zašto se danas najčešće razvodimo? Gledajte, ja mislim da sam ja ekspert otprilike što se tiče razvoda. Ja prosto verujem da brakovi ne treba, da nije vredno boriti se za brak. Da treba da trajamo i dugo koliko je lepo u njemu. I kada krene na gore, da ne treba čekati da to dođe na takav nivo gde mržnja preovlada ljubav i da ljudičnost nemože. Tako da ja sa mojim razvodima prošao sam jako dobro. Nikad nisam dozvolio da to padne na takav nivo gde se mrzimo. I sa mojim bivšim do današnjeg dana ja imam izuzetno korektne odnose, pozitivne odnose i sa njima i sa njihovim rođacima i sa decom, naravno. Ja smatram da je najgore što može da se uradi, a to je da u tom pokušaju da se na silu očuva brak, da se živi u nekom paklu. I smatram da je život i suviše kratak da bi čovek proveo u mržnji sa nekim sa kim živi pod istim krovom. Tako da, moj savjet je da ljudi treba da brakuju dok je dobro, da ne treba da dozvole da se suza na mržnju. I to je bolje. Razvesti se i živjeti u normalnoj komunikaciji, gde i dalje možete da imate zajedne prijatelje, da i zajedne možete da se brinete o deci zajedno. I smatram da je to jedan mnogo pozitivniji način nego pokušati da živite na silu. Ja imam jedan slučaj mojih prijatelja koji su 20 godina u braku i mogu reći da je stvarno, ima jako puno zle krvi među njima i bukvalno mi je teško jer sam prestao da odlazim kod njih kuće, ali jednostavno ne želim da prisustujem tako situacije gde se osjeća mržnja u vazduhu. Tako da život je suviše kratak i mislim da je divno dok je lepo, dok traje, dok može da traje, ali ja sam zato da kada krene naopako, vredno boriti za zvanje tog braka i da treba nas i podržati. Hvala, hvala Dragane. Ovo sve negde što ste rekli opravdava ovu čuvenu bolje dobar razvod nego loš brak. Olivera, s obzirom na to da vremenom, mislim, ste u životu i dan danas imate ljude oko sebe, da li ste često i koliko prisustvovali porodicama, evo kao što je sad Dragan pomenuo, gde
kad ode, oseti se ta energija. Oni jesu u braku dugo, ali prosto vidi se da tu nešto ne funkcioniše i to prenose i na druge, da je prosto neprijatno biti u njihovom prisustvu. Da li se susrećete sa takvim? Nema baš nešto u mojoj okolini da se... Ja se srećem, ja sam sad toliko iskusna da bežim od takvih situacija i od ljudi koji su energetski vampiri koji ti uzimaju energiju i od porodica nesretnih i od... Jer ja to otprilike negde intuitivno sam i osjećam, tako da ja biram sebi samo ljude zadovoljne, sretne, sigurne u sebe da bih se ja dobro osjećala. Ne mogu, nisam više toliko mlada, entuzijastična da mogu nekome da pomognem. Smatrala sam da mogu i savetima i pričom i gubila vreme silno. Ne može se pomoći ljudima nikako, tom pričom naročito. To su sve, nažalost, takvi smo da nam samo naše iskustva najviše pomažu. Ovo sve što nam preporuke daju, jako je dobro, jako je lepo, ali mi kao ljudi definitivno najbrže učimo na svojim leđima kad dobijemo udarac po leđima. I to je tako i očigledno da je zauvek tako. I bilo je u prošlosti tako i u sadašnjosti, verujemo i u budućnosti. Ako ne izmisle nekog robota, nekog koji neće trpiti bol, nego samo... A to učenje po leđima nije baš prijatno? Pa nije prijatno, ali vi ste težak sagovornik. Malo sam primetila, insistirate... pa nema psihologa, pa ja da odigram ulogu psihologa. Insistirate na tim prevarama, bio sam nezadovoljan, na leptirima, na tim stvarima. Takvi muškarci su teški za zagovornike, naročito ženama. Ženska i muška seksualnost je izuzetno različita. Ako je dama rekla da to isto isti varaju žene, ja mislim da ne. Da je žena mnogo komplikovanija u tom smislu, da je muškarac mnogo prostiji na tom. I onda je teško kad nam je voditelj neko ko nam zagovara tu površnu teoriju. Zagovarate jednu površnu teoriju. Ako sam ja nezadovoljan, ako sa njom, a šta ako ste vi uzrok njenog ponašanja? Šta ako ste vi, šta ako ste vi izazvali da ta žena postane hladna, na primer? Znači, to ima sve jednu dubinu. Svi ti odnosi muško-ženski. I to tako lako je reći prevaru. I moguće da je ta žena došla u taj stadijum neki da je totalno, zna i ona da više nije korisna, jeli? Ali šta ako ste vi to izazvali nekim vašim... Da ne mislite da to važi za muškarce? U nekoj anketi koja je rađena u Englesku, čitao sam da među mladim bračnim parovima do nezadovoljstva, nezainteresovanosti za seks prvo dolazi kod žena. I to posle godinu dana braka. Šta muškarci da rade ako su žene nezainteresovane za seks već posle godinu dana? Pa nije mi baš to normalno posle godinu dana da žena bude... Anketa kaže to. Pa anketa kaže u Engleskoj. Ja ne bi Engleze i Balkance nikako poredila. Ja mogu da pričam o ženi sa Balkana, a ne o Engleskinji. Znači, to mi je baš nekako čudno. Jedna normalna, zdrava žena, zdrave seksualnosti ne može da izgubi interesovanje za muškarca u kog je bila zaljubljena i kog je volao posle godinu dana. To je apsolutno nemoguće. To je neka priča engleska, nije balkanska. Šta mislite, da li te recimo taj početak kraja braka počinje tom nekom željom da spavamo u odvojenim sobama, u odvojenim krevetima? Ma ne, to je kompleksna situacija, nije se problem desio samo u krevetu, to je nemoguće. Krevet je posljedica onoga što se dešava u međuljudskim odnosima dvoje ljudi. A naravno da je sastavni deo tog problema, sve to. To je jedan puzzle, kao što i brak je jedan puzzle. Morate se naći na nekom i duhovnom, i intelektualnom, i tom emotivnom, seksualnom nivou. E sad, ako jedan od ta nedostaje tri, brak može da opstane. Čak, ja sam sigurno postoje brakovi koji opstaju i bez tog seksualnog dela, ali su se našli na nekom duhovnom, intelektualnom i oni mogu da prežive i mogu da budu prijatelji jednom drugom. Nije brak samo ta strast o kojoj vi pričate, iako insistirate o lepterima i strasti. Vidim ja kukala majka vašoj ženi. Znači, nezgodni ste. Ja mislim da sam i dalje zgodan. Zašto sam nezgodan? Nezgodne naravi. Nezgodne naravi ste, Boga mi. Ne bih joj bila lako u koži. A pre nego što uključimo još jednog sagovornika koji nas čeka, šta je to u stvari pravi brak? Pa pravi brak je to što, o čemu sam rekla, da se poklope te neke dve od te tri ciljane tačke, da se dve i da se ta dva čovjeka razumeju. Podrazumeo, pretpostavljam, nisam u braku pa mogu da pričam, jednu silnu toleranciju,
mislim, sad, da li je to trpljenje, tolerancija, to je sve na to, jel? Sve je otprilike, mora biti tolerancija, mora biti poštovanja i mora biti te neke ljubavi koju ne možemo definisati s tom strastvenom ljubavi koju imamo na početku. To je prelazi u drugi oblik ljubavi. I ona je jača i ona vezuje ljude jače. I ti koji su preživjeli te neke udare, a dovoljno su, ne znam, duhovno sazreli, mislim da se oni vezuju i opstaju onda i budu njihove veze čvrste, snažne, jake. To ih održava, da. E, a sada možemo da uključimo i sagovornika. Dobar dan, ko je danas sa nama? Iz grada Novog Beograda. Šta kažete vi na ovu temu? Ja kažem ovako, različita mišljenja su dokaz da više ljudi razmišlja. To je jedno. Drugo, zdrav razum je najsnažnije utvrđenje. On se ne može istopiti, niti vas izdati. Zdrav razum je nepobediv. Greška kod bračnih partnera je što nemaju zdrav razum u ogromnoj većini. Inače, ja sam udovac, mene je supruga umrla, pa nisam se razveo, znači ne mogu da kažem, ali sa moje tačke gledišta, ovo što sam rekao, zdrav razum, kad ima čovjek, on je nepobediv i sve se nađe i izađe u susret. A koliko taj zdrav razum zavisi od partnera? Da li na nekom godišnjem nivou sam partner počne da nam muti taj razum i da samim tim skroz odemo u neki nezdrav oblik? Ljudi u godinama ovako veće mako. To je moje gledište. Eto, šta kažete vi, Hasan? Nisam u temi. Pa šta kažete vi na temu tog zdravog razuma? Zdravog razuma, da. Tako je. U braku? Pa ja sam sve... To je povezano sa ovim što je gospođa Olivera pričala, pošto je navela nekoliko komponenti za uspešan brak, ali je rekla da ne mora sve da se sve komponente poklope, da može da bude uspešan brak, može da bude uspešan brak iz nekog seksualnog zadovoljstva velikog i tako dalje. Da li je to moguće? Krevet miri sve mir u kući, tako stari kažu. Ali šta kad krenu da spavaju odvojeno? Pa to već postaju brat i sestra ili dve sestre. Je li tako? A kada se vratimo, Olivera, na ovo što je i Đorđe malo pre zapravo pomenuo na temu dece, da. Eto, jel možete vi na vašem iskustvu da ispričate kako ste vi gledali, kakav odnos da imate sa sinom, šta da mu kažete? Pa ja verujem da je, i to je neka poruka, možda eto ako mogu da dam mladima da ne uđu zaljubljeni definitivno i da uđu malo ipak promišljeniji u brak i da se trude od 5 do 7 godina da opstanu u tom braku i da ne jure sa decom. Jedno dete, 5 do 7 godine, ako je taj brak opstao, onda dalje sa decom. Ne to tako naglo. Jednostavno, verujem da dete do, ja kažem 10. godine, imam lično iskustvo sa svojim sinom. Imala sam jedan jako dobar odnos, jednu prisnost, bliskost. On nije osetio taj naš odnos. Zato što smo mi u tom našem odnosu koji se i bili dosta razumni. Eto, to bilo je zdravog razuma da se ne svađamo pred detetom, da mu ne pravimo stresove. Iako smo nešto imali, mi smo to daleko od njega rešavali, što je dobro. I nismo mu ostavili traumu u tom ranom detinstvu. Bilo je tu i ljubavi puno, sada ne pravimo toga sada samo neku toksičnu vezu. Bilo je i ljubav i on je osjetio i tu ljubav. Dobro je da dete osjeti ljubav roditelja, dobro je da u tih prvih koliko je moguće, a je to da stavimo neki minimum bar 5 godina. Dete odraste u toj nekoj porodičnoj sredini. Mislim da je toliko možemo da se žrtvujemo. Ako smo bili zaljubljeni i voleli, ja mislim da 5 godina može da se istrpi u nekom miru, e pa posle toga da krene, mislim da onda detetu što su mnogo manje posledice. Ja sam svog sina do 10. sagradila, a posle sam mu napravila život mnogo teškim i on je izdržao zato što sam u tih prvih 10 godina sagradila jednog jako dete. Ako mu daš samopouzdanje i ljubav u tim prvim godinama, nema tih stresnih situacija porodičnih, to će izrasti u jako dete. Ja čovjeka sam samopouzdanjem jakim. I sposobnog da posle prevaziđe sve neprilike. Dakle, ako ćete praviti neprilike svoje deci, pravite ih posle njihove 10. godine. Molim. I kakav je vaš odnos sada? Sa sinom? Tako je. Pa mi smo kao jedan. Baš smo bliski. Dobro, nas je život tako nekako uputio. Tih prvih 10 godina
pa moj muž isto imao neke tih neprilika, jeli, on je u kriminalu bio, pa je ga odlazi u zatvor, pa se vraćao, tako da je, nije ga ni bilo, jeli, pa možda i to uticalo, mada sam ja takva, volim puno, emotivna sam puno, izražavala sam ljubav tom mom sinu, davala sam je na svakom ćošku i svakom sekundu, ali imala sam neku meru i to nekako kao neki autoritet jesam imala. Moj sin nije sa mnom bio nikad drug i nismo nikada ostali mi neki drugovi, nego smo mama i sin koji smo bliski. Nisam nikakva posesivna mama, puštam slobodu jer ja želim slobodu, jako od malena borim se za tu slobodu. I to su neke dobre mame, zdrave, te koje su, daju slobodu i sebi i detetu. I daju veliku ljubav. Daju ljubav i samopouzdanje. Ljubav je... Ti po mami vidiš. Ljubav i samopouzdanje. Po mami vidiš je li ona samopouzdana i hoće li ona dati to. Ja se stvarno nisam bavila time da huškam sina. Bila sam ranjena u nekim trenucima od moga muža. Osjećala sam se ranjeno. To tako, eto, izdano, što bi rekao Gosan Hasan. Da, i meni je to bila izdaja. Ja sam njega smatrala čovjekom svog života kog ću biti do kraja života i onda mi je to nekako izdaja. Prevara ti uvijek izdaja, prevara, kako ti to zoveš. Sve je to jedan puzzle, jedan, ne možeš to da razdvojiš. Bila sam vrlo povređena, ali nisam to prenosila na sina. Trpila sam nekako. Zato kažem da jaki moraju da trpe. To što stalno izbjegavamo to. Žena ne sme da trpi, niko ne sme da trpi. Više ne sme se pomene ta reč. Mora da trpi. Ako je jaka, ako hoće zdravog sina da odgaji, mora da trpi. Ne smem da sam otvorila srce i pokazala koliko sam ranjena. Prvo bi zamrzao svog oca, pa bi on bio nesiguran, pa on ne bi verovao u ljubav. A ja sam nešto govorila da treba da se veruje u ljubav do kraja života sam ostala. Da se u ljubav veruje. Eto, mi se tu slažemo. Pokazuje, 100%. 100%. Ima neka tajna veza. Da. Ipak. Ja bih se nadovezao, ja gledam, ja sam bio, ostao sin i imao mjesec dana kad ga je majka napustila. I gledam sad dosta ljudi, male dece od 2, 4, 6 godina, 10 godina. Ovi se roditelji biju, tuku, rastavljaju. To ja sam protiv toga. Duša me boli kad vidim kad ta deca gledaju svašta svojim očima. To je baš onako, ja molim, voleo bi da ti mladi ljudi se urazumeju kad su i mogli da naprave, pa ne budu ljudi da tu decu podignu do jednog stepena dok oni ne budu shvatili tamo do neke 12. godine, na primjer. Ja tako mislim, otprilike da kad on sve razume, da roditelji ne mogu više. A dok su mali, oni plaću, mama, tata, to je za njih vrh. I to, ja sam mnogo, mnogo emotivan i teško mi je kad vidim, kad dete plače, traži oca, majku, to... Da, pa zasigurno deca najviše ispaštaju. Ja ni krivi, ni dužni. Evo, mi sada imamo ponovo nekoga sa nama. Dobar dan. Dobar dan. Halo. Dobar dan, u programu ste. Halo. Čujemo vas. Čujete me, dobro. Ovde je Branko iz Stefanovićeva. To je jedno malo selo pored Novog Sada, koje je dobrovoljačko mesto. Znači, iz ovog mesta je bilo 335 dobrovoljaca. Sad bih hteo samo da kažem ovo, ja se slažem, pozdravljam sve vaše goste, naravno. Nikoga ne zaboravim, nikoga, ništa nemam da kažem, ništa loše za nikoga. Ali bih hteo samo da napravite jednu prostu paralelu sa tim. Da emisiju jednu snimite i da uporedite sad sa ovom. Od heroine Milunke Savić, koja je odgajila 13 dece, koji su postali neko i nešto. A u kakvim uslovima treba da nauče sva, cela Srbija da nauči kako gajila tu decu i na koji način. I kako je završila, znači koja je priznata od francuskih, imala je sve ordenje iz francuskog rata, koji su bili sa nama, koji su kao nam bili savjezni. Ma di se to savjeznici, to sve laži, teške, ali nema veze. Znači, da se nauče ova gospoda i svi ostali u Srbiji šta je, ko je bio Milunka Savić. A ovo sve što pričamo, deca ovako i onako, deca nikog danas ne spravi roditelje. Kao prvo, roditelje ne spravi.
E, znači, moramo napraviti jednu pravu stvar da se uporedi to, da ovu emisiju i odgajanje one dece koje je odgajala Milunka Savić. To je zasigurno. To je zasigurno. I znate kako je ono završeno, ne znate možda. Hvala vam. Uzet ćemo razmatranje. Ovo predlog je interesantan. Nadam se da će realizacija napraviti takvu emisiju. Nego bi ja hteo, gospođo advokata, pitati. Koliko se brakova raspalo zbog mešanja prijatelja, porodice, tetaka, ovih, onih? Koliko to utiče na stabilnost veze? Ja nisam sigurna koliko mogu, ajde kažem, prijatelji da utiču na možda nekim zajednicama života, dakle gde živi više generacija, pa da to može da stvori neku netoleranciju i netrpeljivost, pa da to dovede do rastave supružnika, odnosno razvoda brakova. Koliko prijatelji mogu da utiču, pa ne znam, pretpostavljam da naši prijatelji imaju neku višu svrhu u našem životu, dakle ne da nam rastavljaju brakove, ali opet različiti ljudi pa različiti motivi. Mislim da je suština ono što ima zdrav temelj, dakle i oni brakovi koji imaju pravi motivi, ljudi koji se suštinski poštuju i vole, njih baš ne mogu tako lako rastaviti, ni suživoti više generacija, ni prijatelji, ni neke još teže i ozbiljnije okolnosti. I hoću da se nadovežem na gospodina koji je zvao i prokomentarisao, dakle to je ona teza o kojoj ja govorim od početka, dakle mi moramo malo drugačije da se vaspitavamo, moramo malo nekih pravila da uvedemo u naš život, dakle strogoća nije tako strašna kategorija, moramo našu decu učiti nekim pravilima i dakle moramo ih učiti da naspram svakog prava postoji neka obaveza. Dakle, reciprocitet. Ja bih rekao da to svi roditelji rade sa svojom decom, nego bi isto pitanje za vas, gospođo Olivera. Da. Mešanje u brak i uzroci raspada prijatelji, tetke, babe, strine. To je definitivno određuje ličnost čovekova. Ako je jaka ličnost, on ne trpi uticaj i nema od toga ništa. Znači, ako je slaba ličnost, moguće. Pretpostavljam da može da trpi najgore ako vrši uticaj na osobu, neka rodbina. Recimo majka, kako jako, majka? Jako je nezgodno. Jako je nezgodno, jer teško je osobi koja je slaba ili koja je pod uticajem majke, bilo muškarac ili žena, ne odvajam to da je razlika. Verovatno cepanje neke ličnosti. Sada imaš ljubav prema partneru, imaš ljubav prema majci, prema sestri, prema bratu. Slab si, on te, neko te poznaje od detinjstva, od tvog rođenja, kakav si, šta bi trebalo da ti kaže, da ti stvori neke sumnje u glavi, to je jako loše. Mislim da postoji i da je prisutno i ne možemo suditi ljudima kojima je to prisutno. Znači da nisu jake ličnosti, a nismo svi jaki. Kažu da majke čekaju zasedi tokom celog trajanja braka njihovih sinova. Ja se nadam da ću da razbijem predrasudu. Imam sina, ima damu svoju, izabrao je verenicu, za sad sve ide super. Idila je nekako. Koliko ima godina, izvinjam se? Sin ima 27 godina. Vreme moje. Da, tako da, eto, nadam se da ću da razbijem predrasude, da ću jednog dana da dođem ovde kad budem stara baka i da kažem nisam napravila pakao života sa ovome sinu. Trudim se sve snage. Mislim da majke koje onako poštuju slobodu i svoju i deteta od malena, mislim da i posle kasnije u braku ne ometaju. Ja se trudim da ih ne ometam. Mislim da je to neka to je ispravno, dobra poruka. Ispravno, da. Poruka da mamama da ne ometaju koliko god volele te sinove. Ali vole. Vole. Ja sam iskusio ometači to. Su. Mame su ometači. Da, često se to dešava. Da. A mi sada idemo na poslednji prilog za večeras i zapravo jednu ozbiljniju temu na temu razvoda koju smo negde na početku malo započeli, a to je nasilje u porodici. Russia Today Balkan je pokušao da utvrdi ko stoji iza inicijative Proglas, koja poziva građane da izađu na izbore i udruže se, kako navode, u borbi za drugačiju Srbiju, a koju je do sada potpisalo više od 160.000 ljudi. Iako mnogi tvrde da ova brojka ne odgovara tačnom broju građana koji podržavaju kampanju, budući da se, navodno, sa jednog računara podrška može iskazati više puta, nesumnjivo je da je inicijativa
inicijativu podržao veliki broj poznatih ličnosti koji imaju ugled u delu javnosti, na čelu sa glumcem Draganom Bjelogrlićem i bivšim predsednikom Srpske akademije nauka i umetnosti Vladimirom Kostićem. Proverom vlasništva internet domena Russia Today Balkan je došla do adrese nevladine organizacije Građanske inicijative. Ova nevladina organizacija je domen proglas.ko.rs na kome se potpisuje podrška registrovana 7. novembra na dan kada je i predstavljena inicijativa čiji je tekst pročitala glumica Svetlana Bojković. Russia Today Balkan je putem elektronske pošte još u ponedeljak pitao građanske inicijative u kakvoj su vezi sa kampanjom Proglas, ali uprkos tome što su im dali više nego dovoljno vremena, odgovor nisu dobili. Građanske inicijative su, prema podacima dostupnim na njihovom sajtu, nastale 1996. godine, a osnivači udruženja bili su Dubravka Velat, Miljenko Dereta, Žarko Korać, Vukašin Pavlović, Rade Radovanović, Nadežda Gaće, Srđan Bogosavljević, Nada Marinković, Milan Podunavac, Mina Vidaković, Nada Korać i Ivo Visković. Da se mi vratimo našim temama. Imam jedno pitanje za svo troje, a počet ćemo od gospođe Ćirković. Da li je moguće voleti ceo život jednu osobu? Biste čuli za takav primjer? Jesam čula i moj otac je voleo moju mamu do kraja života. Odgovorno tvrdim, imala sam u kući tako nešto. Pa mislim da se razboleo od tuge kad je mama umrla. Patio je za njom i umro od tuge, a ne od bolesti. Dešava se to. Znači, toga ima i ja ne mogu da kažem da nema. A sad, da li sam ja neki sagovornik na tu temu? Pa i nisam. Rođena sam dosta buntovna, dosta svojeglava, dosta držim do te slobode. Iz neke moje perspektive ove sada, jako je teško. Kasane, da li je moguće ceo život voliti jednu ženu? Pa ja sam želeo da to tako bude. Ali najiskrenije, međutim, nisam bio te sreće. Ali znate neke primere te sreće? Pa nisam bio te sreće. Da li nekog znate koji je bio te sreće? Pa i ja bio, moja majka i moj otac su do zadnjeg trenutka bili zajedno i volali se i poštovali. Ima takvih primjera. Ima. Ali to je samo u zadnji 100 godina, 80 godina. A mi, ova deca posle rata, da ne kažem... Komplikacije. Ne znamo se. Milice. Pa ne znam, ne bih sad nužno da oponiram. Ja lično ne mislim da... Da je moguće voliti jednu osobu. Pa ne mislim, ja lično, dakle, ovo sad baš moje mišljenje. Više, osim je lepši. Dakle, ili neki moj stav, ali ne mogu oponirati pa reći, to je apsolutno nemoguće. Dok ljudi su imali u porodicama, znaju i tako dalje. Verovatno postoje ljudi koji su spremni, sposobni i mogu da vole jednu osobu celog života. Pa, ja mislim da je to moguće, mada ja takvih primjera ne znam mnogo. Ali postoje. Ja mislim, poznajem pola Srbije, a 3/4 Srbije poznajem i znam nekoliko takvih primjera i nekad nisam mogao da razumem šta i kako, ali onda sam shvatio da je to jednostavno nešto jače i od svega, od problema, od, ne znam, nekakve seksualne nezainteresnosti, a postoji neka druga podloga za takav... Poštovanje i privrženost. Poštovanje i privrženost, razumevanje, lojalnost i tako dalje. Da. I s obzirom na to da privodimo emisiju u kraju i da bi bilo poželjno da možda nađemo neku svetlu tačku u ovim razvodima, eto, može svako od vas kratko da kaže šta je to što možemo da uradimo, da pronađemo to vreme i da radimo na sebi sve ovo danas što smo čuli, da osvestimo sebe, da vidimo kada je pravo vreme da zaćutimo, mudro, kao što nam je Olivera rekla. Eto, kakvi su vaše savete za kraj, da se ipak taj brak na kraju spasi? Naravno, ne govorimo o slučajima gde je nasilje, govorimo ovako o drugim stvarima. Svakog ponosa. Ja sam vas polovično razumeo. Malo tiše ste pričali. Ozbiljno. Ja malo sam i glum. Možete, Olivera, možete. Okej, okej. Evo, odmah savet ženama da budu mudre, a ne jake. I kad su jake, da sakriju, nego da budu mudre i proći će 100 puta bolje u braku i taj brak će biti kvalitetniji, bit će bolji i roditelji i to su poruka. A za muškarce da budu muškarci. Molim vas, budite samo muškarci. Ništa više od vas žene ne očekujem. Hvala, gospođo Olivera. Da budete pravi muškarci. Ja
bi sad da odjavimo ovu emisiju. Nadam se da ste bili zadovoljni, da je bila poučna, da smo svi nešto naučili. Ja sam nešto naučio. Hvala vam, dragi sagovornici. Dođite nam opet, dragi gledalci. Puno pozdrava, a posebno, drage gledateljke, puno pozdrava od mene i od ekipa.